Radio Snaga naroda. Snaga naroda. RS 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Antiritici, udjašu na vlast, ispadne iz igre dostojanstvo i čast. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Poštovani slušalci, dobar dan drugi put danas, posle one prepodnevne emisije. Slušajte novo izdanje emisije Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković, sa vama sam dok ovo ne završimo, ne znam jedan koliko će danas trajati. Ovo je druga emisija u ovom formatu, sećate se one prošle koja je bila prethodnog četvrtka. Danas su nam ovde gosti Milenko Jovanov iz Demokratske stranke Srbije, Vlada Glišić iz Pokreta Dveri i Borko Stefanović iz Demokratske stranke. Ima jedna lepa anegdota za Nikolu Pašića, pošto danas govorimo u medijima, kaže kad izađe iz Skupštine, onda ga novinari pitaju kao šta je bilo novo u Skupštini danas, on kaže ne znam, još nisam čitao novine. Tako da, u stvari, i on je neka preteča ovako medijskog mogula, odlično je radio s tim stvarima. Pa da evo odmah počnem da ne pričam puno. Borko, ima li uopšte u uslovima, pošto pretpostavljam da ne moramo mnogo da se slažemo i ne slažemo oko toga, da nikada mediji nisu bili ovako zatvoreni i ovako pristrasni. Ima li uopšte smisla parlamentarna demokratija? Ima li uopšte smisla izlaziti na izbore sa ovakvom medijskom preraspodelom prostora? Pa ja mislim da sigurno je sad medijska situacija mnogo gora nego u vreme Miloševića i sigurno da nikada nije bila ovako loša posle 5. oktobra i smatram da je to posledica pre svega ličnog režima koji imamo u Srbiji. To nije dakle samo autokratski režim u nekom anahronom smislu, kako smo viđali u Južnoj Americi, za šta nas često optužuje vlast, nego je ovo lični režim Aleksandra Vučića, koji dakle, u potpunosti sada već kontroliše medije, a ono malo medija koje ne kontroliše, mislim na te, da kažem, mainstream medije, dakle, medije sa nacionalnom frekvencijom, ili recimo par novina, tu se uglavnom trudi da ljudi koji pišu ili imaju emisije koje su kritičkog tona, da se odstrane iz javnosti, što smo videli i na studiju B. Da, i tako dalje. Mislim, i to prosto tako ide. I mislim da mi smo sada pred pragom stvaranja nečega što se sada već u Evropi naziva društvo super većine. Dakle, nešto slično što imate u Mađarskoj, u Turskoj, imate u Crnoj Gori, možda u Makedoniji. Dakle, jedan jak lider koji radi sve što spolja se pred njega postavi, a unutra ima carte blanche, dakle ima potpuno čistu situaciju da sprovodi svoju vlast na način kako to hoće, potpuno urušavanje nezavisnosti institucija, potpuna partizacija i privrede i institucija i ono što je najgore od svega toga, uništavanje privrede, uništavanje bilo kakve perspektive i uništavanje slobode. I vi ste to dobro, mislim, sviđa mi se i tema vaše emisije, i pogledajte samo ko danas sedi ovde. Mi smo ljudi koji smo ideološki vrlo različiti na potpuno suprotstavljenim stranama. Čak i fizički različiti. Da, ali smo opet s druge strane ljudi koji pokušavaju da neku svoju viđenje istine i života u Srbiji predstavimo ljudima, u tome smo često, i ne često, nego skoro uvek ono je moguće. I naročito recimo Pokret Dveri ili DSS, koji ne mogu nigde da se pojave. Mi još i možemo, uglavnom u negativnoj konotaciji, a oni ne mogu ni u negativnoj. Igrate američki zvuk. Da, zato sam se rado odazvao vašem pozivu, baš zato što smatram da sve naše različitosti ne znače da ne vidimo realnost u Srbiji koja je prilično
tmurna, moram to da kažem. Pita mi Milenka. Milenko, kaže Borko da Vučić kontroliše medije, da li i ti misliš da on kontroliše medije ili su mediji kontrolisani spolja, a on je samo eksponent onih koji kontrolišu ove medije? Ili je to teško odrediti? U principu to je neki miks između te dve stvari, kako ste rekli. Kad pogledate vlasničku strukturu, onda je jasno da tu i takako ima uticaj spolja. Mi u Demokratskoj stranci Srbije smo tu nekako kad se medije, što se medija tiče, prilično jasnog stava i to smo pokazali u ostalom i za vreme vlade Vojislava Koštunice, koja je dobila prilično ozbiljna priznanja za slobodu medija i ocenjivanje rada medija od strane i evropskih tih tela koje se time bave. I tu je stvar vrlo jasna. Vi kad su mediji u pitanju, oni mogu biti ili slobodni ili nisu slobodni. Znači, tu sredine nema. I to je ono što je suština. Spram ovoga što se dešava u Srbiji, vi prosto imate situaciju, ja bih se tu saglasio sa kolegom Stefanovićem, prosto da je situacija gore nego kod Miloševića, iz prostog razloga što je tamo situacija bila crno-bela i vama je sve bilo jasno. Dakle, imali ste situaciju da ne možete da uđete uopšte. Osim ako nekog ne ubijete, ne znam nija šta. Nije bilo tabloide na taj način i tako dalje. A ovde sad vi imate jednu drugačiju situaciju da vas oni nekako i puste na neku kašičicu da vi uđete. Neko možda ne može nikako, ali svakom oni daju neki minimalni prostor. I onda kažu, pa evo dobili ste. I to je ono ona priča da je poluistina uvek gore od same laži. Jer vi kad bi vam ja rekao da sam juče bio na Mesecu, vi biste znali da ja lažem. Ali kad bi vas slagao da sam juče bio u Nišu, pa to sad onako, možda sam bio, možda i nisam, deluje malo realno. E tako i ovo, vi kad nekome date 3 minuta u nedelju dana, stvori se neki privid nečega. Demokratska stranka Srbije, po svom starom dobrom običaju, vrlo često izlazi sa saopštenjima za javnost u medije i vi na portalima vrlo često možete da pročitate skoro kompletno naše saopštenje, ali to niko ne pročita u vestima. E sad, koliko ljudi ima internet? I onda vama preostaje da se vi bavite nekim alternativnim načinima obaveštavanja javnosti, putem Facebooka, putem Twittera, društvenih mreža, da idete na neke Dobušare, medije koji su... Pa da, i da se bavite lokalnim medijama. Mi smo imali sada, evo, tokom leta smo imali jednu ozbiljniju aktivnost gde smo pokušali da uđemo na lokalne medije i da lokalnim medijima bar na taj način prenesemo neke svoje stavove. Ono što je problem drugi, to je da se vaši stavovi filtriraju. I sad, evo, da ne pričamo o DSS-u, evo, recimo, kada je u pitanju Demokratska stranka. Ako Demokratska stranka kaže da će podržati gej paradu, taj stav će biti u javnosti, zato što se slaže sa vladom. Ako Demokratska stranka Srbije kaže da vlada Vojvodine ne valja, naš stav će biti u javnosti. Ali ako kažemo nešto suprotno onome što je ta neka mainstream politika ili taj neki glavni tok kojim se kreće u stvari, taj stav ne možete da pronađete osim ne znam nija gde. I to je veliki problem, kažem. Problem je u tome i što... Ja, ajde, ne bih želeo da ja drugima delim lekcije, svako zna kako i na koji način treba da se opredeljuje, ali što i od tih ljudi koji se bave novinarstvom, mi ne čujemo vrlo jasan glas i glasan otpor onome što se događa, a sa neke filozofske tačke gledišta, ja bih čak proširio vaše pitanje time da završim, uzeću na sebe tu, dozvolit ću sebi da budem toliko bezobrazan da proširim pitanje koje ste postavili, da li uopšte može da bude parlamentarna demokratija u sistemu da imate slobodne medije. Da li možemo da imamo parlamentarnu demokratiju uopšte u državi koja funkcioniše na ovaj način sa ovom bedom i siromaštvom kada sve zavisi od državnog budžeta, javnih preduzeća i državne uprave? Da li je uopšte moguća demokratija u takvom jednom sistemu kada vi za jednu crvenu možete da kupite 5 glasova? To je, mislim, još malo šire postavljeno pitanje. Da, fale samo Ukrajinke da se ponove 90. Pa, to ne znam, ja sam bio mlad tada. Bio tako mlad, da bome. Vlado, mi stalno slušamo, to je jedna mantra koja se ponavlja za naivne i neiskusne, borba za slobodu medija. Ovde se radi samo u svakoj evropskoj državi, ne znam kako je sad tamo među Bušmanima i Papuancima, ali u svakoj evropskoj državi i u opšte modernim državama, borba je oko kontrole medija, oko prostora u medijima, ne oko slobode medija. Na kraju kraja možda je potrebnija sloboda od medija. Ovo što smo pokrenuli kao temu slobode medija, i na kraju kraja baš smo i na radiju koji ima problem sa slobodom medija, imali smo taj problem da je u ovaj radiju upadala policija. Nismo problem samo sa slobodom. Kada smo krenuli. Ali je stvar u tome da, naravno da se treba zalagati za slobodu medija. Mi imamo, čak evo, mi iz Dveri koji ne držimo vlast, ali utičemo koliko možemo na ovaj radio,
Takođe imamo problem u tome da nađemo tu meru u mogućnosti da se mi čujemo na Radio Snaga naroda, a da nađemo načina kako bi sutra kada jednog dana budemo upravljali resursima koji se zovu mediji na nivou države, kako bi se odnosili da ne pravimo greške koje su sve vlasti pravile ovde. Tako da iz ove naše male uloge možemo reći da to nije jednostavno. Naći pravu meru između slobode i nekog uticaja koji je prirodan i normalan kad god možete da utičete na medije, a bavite se politikom. Jer ne zaboravite, političari su ljudi koji pokušavaju da naprave jedan koncept društva, kada su ozbiljni političari, kada nisu politikanti koji, bez obzira koji je koncept društva, gledaju kako da se ugrade u svojim ličnim interesom. Kada ozbiljno hoće da promene društvo, oni naravno da moraju da utiču na medije. I bez obzira što se treba zalagati za slobodu medija, mi moramo budemo svesni da je to idilična priča i da slobode medija nema onakve kako je zamišljena u udžbenicima i na novinarskim kursevima. Međutim, suštinski je postavlja se pitanje ko u stvari kontroliše medije. To je ono čudno pitanje ko ovde vlada, onda kažu naroda, odgovor sledeće pitanje ko stvarno ovde vlada. E sad je u stvari suštinsko pitanje ne o slobodi medija koja je uvek upitna i za koju stalno moramo da se borimo iz početka. Pre svega mi koji smo u opoziciji, a pogotovo mi koji smo u vansistemskoj opoziciji, zavisimo od te slobode medija puno. Ali je suštinsko pitanje koje se postavlja u vezi sa ovim što je gospodin Stefanović rekao i gospodin Jovanov, da je u stvari pitanje da li mi možemo govoriti o parlamentarnoj demokratiji sa ovakvim medijima. Ja mislim da je ideja parlamentarne demokratije malo nestala i u evropskim predstavnicama i mislim da ovo što se nama sad ovde dešava, Demokratska stranka je postala opozicija, pa sad to žestoko osjeća na svojoj koži. Mi iz Dveri smo to osjećali u vreme vlasti Demokratske stranke, samo nismo imali ovako veliki pritisak iz prostog razloga što Vučić zna da njegovi birači kad se razočaraju neće otići u Demokratsku stranku, nego će otići nama ili eventualno DSS-u. Pošto smo mi prilično tvrdi u nastupima, pa i bliski njihovom mentalitetu, pre će doći nama. I zato Vučić mora radikalnije da nas izbaci iz medijskog prostora nego što je to radila Demokratska stranka, ali mi nismo imali srećnu situaciju nikad je Demokratska stranka držala vlast. U tom smislu, ovo što se sad dešava i ovo što je Vučić postao to što je postao, to je kulisa koja je bila napravljena za Borisa Tadića, a onda je došao Vučić. I sad Vučić samo to radi mnogo drskije, mnogo brutalnije, onako sa jednim radikalskim mentalitetom, mislim one stare radikale, a sprovodi u stvari jednu politiku koja je bila predviđena za nekoga koji drugi treba da bude glavni čovjek u Srbiji. Ali sve u svemu, ne mislim sad da govorim Borisu Tadiću koji je politička prošlost, nadam se, ne mislim da govorim ni o Aleksandru Vučiću koji će takođe biti vrlo brzo politička prošlost. Mislim da govorim onima koji njih dovode na vlast i koji nama prave medijski prostor takav da mi nećemo moći vrlo dugo da se oslobodimo tog medijskog prostora. E, u tom smislu zakon o informisanju koji je donesen je mnogo opasniji od svega toga koliki su procenti pojavljivanja Demokratske stranke, Dveri, DSS-a u javnosti. Taj zakon uništava baš ovo čemu je govoreno da je postala još uvijek mogućnost da se pojavimo na lokalnim medijima. Sada će lokalni mediji biti pod potpunom kontrolom preko privatizacije koja je neustavna na način na koji se radi i mi ćemo doći u situaciju da imamo medijsku situaciju mnogo goru za neke ozbiljne društvene procese nego što je to politika. Jer kad privatnik uzme lokalni medij, onda mnogo lokalnih tema neće biti ispraćeno, nije profitabilno, jer je komercijalna cenzura mnogo opasnija od političke cenzure. I u tom smislu mislim da je mnogo bolje, dublje pogledati ko su ti ljudi, koji su to procesi koji dolaze iz Evropske unije, koji su ti savjetnici koji kažu da takav medijski sistem nama treba, u kome će prirodno Dveri biti politički nemoguće se pojave, DSS će takođe biti gurnut. Čak i Demokratska stranka, ako, bez obzira što ona suštinski i sistemski stoji za tih euroatlantskih integracija, čak i ona, ako ne bude toliko efikasna koliko je efikasan Vučić u tom prostoru, bit će i ona gurnuta niz vodu, kao što će i Vučić vrlo brzo biti gurnut niz vodu, kada se pojavi nekoga će biti veći Vučić od Vučića, u smislu da kaže da je američki ambasador divan čovek i mi dođemo u situaciju da njegova današnja izjava o američkom ambasadoru koji je prekršio sva pravila diplomatske pristojnosti izgleda kao kad zlostavljena žena kaže jeste mene muž tuče, ali on je dobar čovjek i on u stvari mene voli. To je Vučićeva izjava po pitanju ovog bezobrazluka koji je Kirby uradio. A ako oni procene da imaju boljeg Vučića od Vučića i njega će pustiti iz vodu, ali nama će ostati zakon o informisanju ovakav, ostaće situacija u kojoj mi imamo medijski potpuno izvitoperen proces u kome mi više ne biramo ljude koji treba da vladaju, već mi dobijemo servirano koliko u medijima možemo se pojavimo i onda naravno zna se izbor ni rezultat, onda imamo tu apsolutnu većinu koja u suštini sutra može bude i apsolutna manjina. To se vrlo brzo menja, ali se ne menja suština cele priče da nama, gospoda iz Brisela i Vašingtona, u stvari kroje sudbinu i mi tu nemamo šanse ni za slobodne medije, ni za bilo kakvu demokratiju. Znači, možda je vreme da se kaže da demokratija treba se zove narodnom samoupravom,
i narodnom upravom, da bi mi vratili pojmove šta to znači, da se ovde odlučuje kako će se živeti i možda je vreme da se za medije kaže da nam ne trebaju mediji, nama trebaju sredstva javnog informisanja. Znači, neko ko će odgovorno da radi taj svoj posao i onda da se dogovorimo, ako već neko mora da ih kontroliše, dajte da ih kontrolišemo mi koji biramo ljude i nas, mi koje ljudi biraju, da mi kontrolišemo to jer nas mogu da smene, a tajkune i multinacionalne korporacije kad uzmu te medije više nikad neće moći da smene. Brko, ja te slušam često u Skupštini, nekad mi se čini u sva ideološka ograničenja, da to danas stavimo van priče, da si hteo ne hteo, da li svojom voljom, da li sticam okolnosti, postao neki glas opšte opozicije u Srbiji. Dobro ti ideš, utiraš ih u meke delove, vidim baš da ih dobro cepaš i mislim da bi ti odrali kožu na doboš da mogu, nego ne mogu. Pa dobro, ali onda kažu kako lupam kola i tako. E, da, to sam teo te pitan. Pa, ti si poslednji čovjek u Srbiji koji koristi službeni auto, jedini čovjek. Da, i to čak 900 metara. Mislim, to je banalnost režimskih tabloida, ali to je prosto, kako su i kolege rekli, to je slika današnje Srbije i njene medijske situacije koja je zaista loša. Izvinjam se, može što se sam desiti upao da ti u pitanje. Da si igrao mice na času veronauke kad si bio mali, da. Svašta može se pronađe. Hteo sam te pitam ovo. Opet ona ista priča. Kažu da parlamentarna demokratija, bar je teoretska postavka takva, treba da obezbedi javno mnjenje. Bez medija nema javno mnjenje. Ovde ne postoji javno mnjenje koje misli, nego javno mnjenje koje se formatira. Ovde se gnječi javno mnjenje, oblikuje se, gura se u neku mašinu, na drugu stranu izlaze glasovi itd. Tvoja stranka u jednom trenutku bila u situaciji da i ona malo gnječi medije. I ono što mene interesuje, živom, lično me prosto interesuje. Nekad su me verovatno dosađivali telefonom, kad ćete dođete, ovo ono. Jel te sreću ti ljudi danas koji su te zvali? Naravno. I šta kažu, kako si, budi mi živi zdrav. Kako si, super radiš posao, bravo, svaka čast majstore, baš si hrabar. Samo ne mi dolaziš. Naravno. Sada mi urimo njih, ali neuspešno, to moram da kažem. Dakle, ja potpuno iskreno pričam i slažem se da je Demokratska stranka u prošlosti puno toga lošeg uradila i u smislu kontrole medija. I te kulise jesu postavljene, tako, to je tačno, i Vučić ih je samo razvio do neslućenih razmera i brutalizirao celu tu, inače, Frankenstein konstrukciju, koja je sada onako počela da bude jedno živo biće za sebe. I ona jede i klijente, tako da kažem. U našem klijentelističkim medijskom prostoru, danas je to Vučić, sutra ko zna ko, ali suštinski to jeste. Tu se ja, naravno, mislim, moram da se ne složim sa jednom konstrukcijom koja je opasna, a to je da je to sve volja Brisela, Vašingtona. Dakle, na neki način to malo podsjeća na teoriju zavere, da oni upravljaju sad ko će šta. Međutim, tačno je da se određene za Srbiju važne teme, nacionalne pre svega, pa i ekonomske, postavljaju na način kao test pitanja. Dakle, ako ćete vi da nešto uradite što su suprotnosti sa interesom velikih sila, onda ćete imati problem sa velikom silom. Međutim, kako onda velika sila određuje da ste vi dalje na vlasti, ako vi recimo, sad da zamislimo nešto nemoguće po meni, da Aleksandar Vučić recimo sutra odluči da bude potpuno proruski nastrojen. Na primer, šta će da se desi? Mislim, evo, ja imam neko moje predviđanje. Ja mislim da bi onda on imao još veću podršku u javnosti, uz, naravno, kontrolu medija. To bi dodatno, da kažem, ovu iskrenu, potpuno jasno definisanu srpsku desnicu marginalizovalo i onda kako bi oni njega srušili. Razumete? To su sad već stvari koje nisu možda ni vidljive golim okom, to se slažem, ima tu i interesa velikih. Ja pretpostavljam da bi se otvarala neka nerešena i teritorijalna pitanja u Srbiji i to je jako opasno za ovu zemlju. Naročito sada kada se uvode, kako smo se šalili na jednom skupu, još jedan sui generis, što je potpuno nelogično i neispravno. Znate, ako imate sui generis slučaj, kao Kosovo, što su tvrdili, onda je to sui generis. Ne možete sad imati tri sui generis slučaja. A to je upravo ono što se sada dešava. I ja mislim da je ovo jedna vrlo, vrlo dobro, da kažem, tehnički upakovana loša gluma. Znači, gospodin Vučić primenjuje ono što radi Orban dugo, ono što radi Erdogan dugo, ono što radi Grujevski, naravno svako na svom nivou takođe dugo, pa ako hoćete ono što radi Milo Đukanović. Dakle, to je
ono, bukvalno, ka spolje smo dobri koliko možemo, dobro, Turska može mnogo više da bude u to spoljnopolitičkom smislu samostalna, ima 70 i nešto miliona građana, ali unutra zato i radiš potpuno šta hoćeš. To je bukvalno takva situacija. Problem je što Turska ima, na primjer, razvijenu ekonomiju, što Erdogan uspeo da se odvoji od MMF-a i štetnih stvari, pa je dao poboljšanje svojim građanima, ali problem sa Vučićem je što on to ne može da uradi u Srbiji. Prvo ne zna, drugo nestručan je, okružen je užasno lošim ljudima, hoće sve sam da radi, sve sam da radi. To je čovjek koji samostalno vodi vladu sa 17 savjetnika, tu nema ministara, to je samo on. Ali onda to dolazi do atrofije, posle atrofije dolazi do raspada, znate, jer pazite, ako svako ministarstvo, to znam pouzdano, čeka šta će on da kaže. Niko od ministara nije stvarno ministar. Postane usko grlo sistema u stvari. Kad ta to ne može da se održi? Jednostavno, ja razumem njegovu ambiciju, razumem, ne odobravam je, ali razumem da on hoće da sve kontroliše i sve odlučuje. Od oluka na zgradi vlade do plaćene, neplaćene ili plaćene struje u vladi do FAP-a. Znači, on čovjek i malinara. Znači, on hoće sve. Međutim, to u sve njegove napore on ne može 20% kapaciteta da ispuni. To je vrlo precizno izmereno. Prema tome, dug je put do, kako da kažem, do pune svesti srpskog birača. I taj put nije, i tu se ne slažem, nije i apsolutno nije isključivo vezan za medije. Znate, mediji su jako važni. Potrebno je otvoriti prostor za sve. Da svi mogu da kažu. U Srbiji u ovom trenutku, i to je nama svima jasno, je nemoguće. Dakle, neće to Vučić raditi protiv sebe, lokalni mediji će da se privatizuju. Privatizacija u Srbiji je ružna reč, to svi znamo, i tome je dosta doprinela i Demokratska stranka, dakle, ja to nemam problem nikakav da kažem. Ali neće oni samo da, kažem, marginalizuju važne teme na lokalnim medijima, nego oni će da ih ugase. Znate, neće biti nikakvog sadržaja. Oni će prvo pokušati da naprave, ja računam, 20 do 30 lokalnih pink televizija, sa raznim podskupovima Granda i ostalih sadržaja, pa kad vide da možda negde ne može ili može, onda će oni to lepo da ugase. Znate, kao kad zatvorite kafanu, ne ide mi više, i on ga zatvori i ode, doviđenja. Građani na lokalu neće imati informacije o svojoj sredini, plaćaće javni servis, iako on neće izveštavati o problemu u njihovoj sredini, recimo u Čačku ili u Valjevu, ljudi to ne znaju, mi u Vojvodini imamo javni servis, ali razumete, opet tu imate lokalne stvari koje se tiču Subotice, Sombora, imamo Beograd koji ima beogradski program, a plaća ga i ona iz Leskovca. Razumete, to je gomila nelogičnost. I samo da završim, meni je bilo strašno što sam bio jedini poslanik, dobro, uz Novu stranku, koji je branio amandmane novinarskih udruženja, koji su tražili da se formiraju regionalni javni servisi. Razumete, neko može da se s tim složi, neko ne. Postoji mehanizam, mi smo predložili koliko da se odvaja od inače takse koju će inače da uvedu. I niko to, zamislite vi situaciju da nijedna televizija nije prenela ni reč od toga što sam ja rekao. O njima, u njihovom interesu. Dakle, nije to sad samo, ajde da budem skroz iskren i banalan možda, nije to više kao neka Tadićeva savjetnica nazove urednika pa kaže, slušaj, nemoj Borisa da neko dira, da spomene, nego to. Ne, ovo je sada svest da ne sme da se talasa, da je informisanje neškodljivo, da je informisanje o problemima vodovoda u Ripnju, kao recimo što je sad postao Beograd na vodi emisija na Studiju B, ne postoji kritička misao. Dakle, to autocenzura nije autocenzura, to je kukavičluk. Ali ne novinara, nego urednika. Dakle, urednik se boji da ga neko ne bi zvao, on unapred već onemogućava informaciju. I to je suština. I mislim da ćemo mi, suočeni sa svim tim promenama i sa vremenom koje je drugačije, ovo nisu 90-te, ovo nisu ni 2000-te, ovo nije vreme ni Miloševića, ni Đinđića, ovo je nešto sasvim drugo, mislim, uz uvažavanje i nije ni vreme ni Koštunice. Ovo je vreme u kojem Twitter, na primjer, postaje potpuno samostalan medij. Znate, to je strašno vibrantno i pokazalo se tokom poplava, na primjer, koliko je to korisna stvar, ali ćemo mi morati svi, bez obzira iz kojih smo programskih opredeljenja, pogleda ideoloških, da mnogo krenemo u narod, i to je ono što ja radim i znam da i moje kolege to rade, i na lokalne medije dok ih ima,
i u narod i u ostalom. Znate, ja sam često bio u selima po Srbiji, pošto skoro svaki dan idem u drugu opštinu. Ja kad neće da mi daju salu ili nešto, ja izađem na trg pa se popnem na stolicu. Ali tako je bilo kad ste spomenuli Pašića. Tako je bilo i tad. Tako je bilo. Znate, i što kažu neki veliki ljudi iz naše prošlosti, Mihiz, evo da budem konkretan, trešćemo drvo neslobode, to ga ne slomimo. I mislim da je to misija, da ne budem sebičan, to je misija svake zdrave demokratske opozicije u Srbiji. Bez obzira da li je ona nacionalna, da li je leva, levo orijentisana kao demokratska stranka, ali to prosto moramo građanima dati ekonomsku perspektivu, ali i slobodu. A sloboda, kao što znate, se ne poklanja, ona se osvaja, to je otima. Oni su iz Karlovaca, Mihiz, oni su tamo završili gimnaziju, sve to njihovi. Milenko, ja gledam malo, neka evropska organizacija, neko telo, opali po slobodi medija u Srbiji, kao nedovoljno su slobodni mediji, i na tome ostane. Međutim, šta primetim, kad hoće nešto drugo, to se istera za 15 minuta. Kad oni stvarno stisnu za neku stvar, ono je gotovo za 15 minuta. Ovde je 5 godina, oni kao treba, potrebna je veća sloboda medija, pa ne bi loše bilo, ali ne preduzimaju nikakve mere. Kako ti to tumačiš? To sve na šatoru? Ne, nego Borko govori o tome, ja samo evo da ponovim i dopunim eventualno. Sistem je postavljen tako da vi dok ispunjavate neke stvari koje su njima bitne, njih apsolutno ne zanima šta vi radite unutra. Apsolutno ne interesuje. Znači, mi možemo da ukinemo privredu, možemo da radimo šta hoćemo, da štampamo pare, da napravimo inflaciju, možemo da, ne znam, šta god hoćete možete da radite. Apsolutno nebitna sloboda građanina kao pojedinca u državi ukoliko vi imate spolja ono što se traži. Na kraju krajeva, znate kako, vi ste jednu pokaznu vežbu šta može da se desi imali početkom ove vlade. I ta pokazna vežba se zvala Stefanovićev doktorat. Posle te pokazne vežbe, ja mislim da nikom ne pada na pamet, mislim, konkretno... Dobro, Stefanović je doktorat, misliš li, sad postoje dve mogućnosti. Jedna mogućnost je da sam Vučić, što mi je daleko od pameti, valjda neće što ovo priča se naljuti pa podnese ostavku, pretpostavljam da neće, ali ajde. Misliš doći vlada. Da li je to sam Vučić gasirao novine da bi disciplinovao Stefanović, ili misliš da je iz nekog centra moći... Disciplinovao Stefanović, ajde nemojte moći. Znam ja... U svakom slučaju, mislim da je to bilo organizovano prosto kao pokazna vežba Vučiću, šta može da mu se desi. E to, da li je režirano iz nekog centra moći? Režirano pa sad... u strane oni koji smo se pre gospodin Glišić i ja složili nego sa gospodinom Stefanovićem, dakle, Borkom Stefanovićem, da postoji jedan ozbiljniji problem koji Srbija ima, to je jedna nesloboda od strane stranih ambasadora. I to je problem i to je, ja tu vidim izvor cele te priče, ne nigde drugde. Tako da, ali opet da se vratimo na neku, da opet dam jednu alternativu, dakle kad su u pitanju mediji. Opozicija se za vreme Miloševića ozbiljno borila da dođe do TV prenosa skupštinskih zasedanja. I ja sam saglasan sa onim što je Vladan rekao vezano za demokratsku stranku, nego mi nekako neprijatno taj deo demokratske stranke koji je zamesio celu priču i otišao iz demokratske stranke, a sad oni moraju da objašnjavaju šta je Boris radio. Ali u principu kada vi ste imali Gordanu Čomić na mesto predsednika Skupštine, pa je mene onda jako nerviralo kako ona disciplinuje opoziciju, ne da se govori, ali onda vi dobijete jednu modulaciju toga, jer je Srpska napredna stranka u principu unapredila sve ono što je demokratska stranka izmislila u srpskoj politici. Dakle, onda vi dobijete sadašnje ljude koji predsedavaju Skupštinu, počeo od predsednice. I ono što je meni fascinantno, dakle, ja se sa velikim brojem teza i tema kojima se bavi demokratska stranka, posebno neke druge stranke sada u opoziciji, apsolutno ne slažem ni u čemu, ali mi je fascinantno da vi nemate više strpljenja da saslušate tih minimalnih, ja ne znam koliko to ima, nekih 20 i nešto minuta. Znači 20 minuta da vam govori čovek najodvratnije stvari o vama. Da vam kaže da ste, ne znam, ovakvi, onakvi. Gledaš to sad pa prođe. Pa prođe. Ali ne, ovo je fascinantno, znači, ali to je to. Kad vi napravite jedan sistem, on posle se izvitoperi, ne znate, zato je jako bitno da kad se stvari postavljaju, da se oni postavljaju temeljno dobro. Jer vi ste imali jedan sistem i medijski i u parlamentu, inače postavljen u skladu sa interesima jednog čoveka i jedne organizacije koju on tada vodio. To je što kaže Borko, Frankenstein. Ali Frankenstein onda, ne, sad je ovo turbo Frankenstein.
Znači, on je sada ubrzan, on je sada dobio modelizaciju potpuno. Evo vam, na kraju krajeva, evo sad su vam bili izbori u Majdanpeku. Mi nismo ni učestvovali u tome. Mislim, jednostavno, ja sam se zadalgo, tad sam bio u izvršnom odboru stranke, da mi apsolutno tim ponovljenim izborima nema smisla učestvovati, jer vi nemate resurse uopšte da uđete u to. Ali šta je bilo? UŠB paketi takozvani. Toga ima slika po Vojvodini koliko hoćete. To su ulje, šećer, brašno i letak Borisa Tadića. Kako? Ulje? Ulje, šećer, brašno. Znači kila... UŠB paketi. Sa ginekološkim pregledom u paketu. E, ali to je modulacija. To je sad ovaj drugi deo priče. Znači ono što su oni smislili sa jednom kesom, ovi su sad unapredili na očne preglede, na očare, ginekološki pregledi, ne znam nija, džak brašna više nije kila nego 25 kila i tako dalje. Ali zato kad se sistem pravi, sistem mora da se pravi onakav kakav treba da bude. To je onda, vraćam se opet na onu priču iz perioda kada je DSS upravljao. Dakle, ja ne, recite, jedan medij koji je bio pod onako ogoljenom, ali čak i ne ogoljenom, kontrolom, da li neko može, DSS, da li neko može da zamisli da se danas u Srbiji ili u vreme Tadićeve Srbije svakodnevno prikazuje ona humoristička emisija Nikad izvini, gde je Koštunica prikazava najstrašnije, mislim i Tadić i svi drugi. Ali da li neko može da zamisli tu parodiju i to ismevanje današnjih, a nije da nema šta da se ismeva. Da, dakle, vi jednostavno ili imate slobodu, i to je ono suština, i time da završim prosto, ili imate slobodu medija, ili nemate slobodu medija. Ako imate slobodu medija, vi onda ne možete da kažete, e pa ajde, znaš da ja postavim tamo urednik kada on prenosi uvek mene i da ja mogu tamo da dođem kad hoću. Jer vi onda dajete klicu jednom negativnom sistemu, jer vi ne znate u kom će to pravcu da ode. I to je ono što je problem. Znači, kad se stvari sistemski postavljaju, oni moraju se postaviti tako da budu ispravne, a ne da meni odgovaraju. E sad, pomenuti Pašić uvek rekao, jeste, to važi dok smo opozicija, kad smo vlast, onda važi drugačije, ali tako. Ali ja mislim da tu moramo pokazati, da za protivnici, tako je. Tako da, tu mi moramo pokazati i tu mislim da niko od nas ne sme da se igra tim stvarima. Jer igra tim stvarima i započinjanje jednog negativnog sistema, evo dokle dovede. Da vi imate ne onda više negativan sistem i ne Frankenštajna, nego jednog još goreg monstruma koji više ne znam stvarno kako da se iskontroliše. Znači ja sam jednom iz ne znam kog razloga odgledao vesti na Pink televiziji. I to je bilo u vreme protesta sindikata povodom Zakona o radu. Znači, posle toga vama dođe da vi uzmete, a ko ima oružje da uzme, ko nema da se naoruži, ide da ubija sindikalce po ulici. Znači, to su bitange, to su prevaranti, oni jedu budućnost. Znači, mislim, meni je taj sistem sam po sebi, sad sam odužio, slago sam da ću se završiti, ali sad ovo moram da kažem. Meni je sam sistem po sebi stalnog traženja neprijatelja, sam po sebi prosto neverovatno. Dakle, vi sada imate najveći neprijatelj, zavisi kad se ko pojavi. I vi imate situaciju prosto da, evo sad su najveći neprijatelji će sada da bude ljudi zaposleni u javnom sektoru. Kao da tamo rade neki, ja ne znam ko tamo rade, tamo rade naši neki rođaci, prijatelji, komšije, ljudi koji idu, ono, normalni ljudi. Kako je ko došao? Pa nemojte da pričamo o tome kako je to došao, to tako funkcioniše taj sistem, nažalost, 50 godina u Srbiji, nije to od juče. Znalo se i tada. Ali sad vi od tih ljudi napravite ljude koji jedu budućnost naše dece. I znate šta, ja svakoga ko jede budućnost moje dece gledam popreko. Kogo to bi? Ti neki zli ljudi tamo u nekim javnim preduzećima. Ali šta je to u stvari? To je u stvari ono protiv čega Demokratska stranka Srbije mora da istupi. To je u stvari napad na srednji sloj. To je napad na srednji sloj. Ono što treba da bude temelj države, znači činovništvo, službenici, lekari, profesori, nastavnici, to je ono što treba da bude, ono što je za vreme vlade Vojislava Koštunice, opet da kažem, dobilo plate kojim danas Vučić te iste plate uz neku malu modulaciju smanjuje. E sada, ti ljudi su sada na udaru. I upravo cela ta priča i medijska i tako dalje se plasira za jedan potpuno drugi tip birača, koji očigledno danas mogu da kažu treba da mobilišemo vojsku i da idemo da branimo Kosovo, a sutra da brane Briselski sporazum. I njima tu nema nikakve razlike, zato što je tako rekao Vučić. Meni je to nepojmljivo, ja nekako imam želju da mislim svojom glavom. Ali onda opet uključite, i sad stvarno završavam ono pitanje koje sam postavio, da li mi možemo da mislimo svojom glavom ako vi imate čitave opštine, evo,
kolege znaju, obilaze Srbiju. Čitave opštine u kojima rade isključivo radnici koji primaju platu iz budžeta. Znači, plata, penzije, to se isplaćuje u toj opštini. Evo ga recimo Čok. Crna trava, maškatica, znači, da joćiš. Penzije, to vam je prihod. I troje u trafici. Policija, zdravstvo, školstvo i uprava te lokalne... Trafika, kineska prodavnica. To je to, i kraj. I kako vi sad, i u takvoj jednoj situaciji, ali, šta je ono što je problem? Problem je u tome što vlast koja ne dozvoljava čoveku da kaže šta misli i ne dozvoljava onome ko javno zastupa ono što on misli. Da li to na nivou, ne znam, naših izbornih rezultata sa prošlih izbora, 3%, 4% ili 6% demokratske stranke, 6% ljudi u Srbiji misle ono što govori danas Borko Stefanović. Ili 4%, ili 2%, ili 1% misli ono što govorimo Glišić i ja. Ali ako oni ne vide da to može da se kaže stalno, oni će tražiti alternativu da to kažu. I ova vlast zapravo suštinski radi protiv sebe. Jer će ljudi u jednom trenutku reći, počekaj, ako ne mogu u medijima, ako ne mogu da ih pobedim na izborima, zato što će, ne znam, nije kako da šta da urade, pa onda ćemo naći alternativu, pa ćemo na neki drugi način da se organizujemo. To je najveća opasnost koja stoji pred Srbijom. Da ljudi, zato što su zatvorili sve, jednostavno nađu alternativu mimo političkih stranaka, mimo izbornog sistema, mimo političkog sistema Srbije i krenu u potpunu neku vanparlamentarnu borbu za sopstvenu slobodu. A onda znaš šta će da ispadne, to ćemo da vidimo. Vlado, ima ona priča o nekom, ja sam malo stariji od vas, pamtim i taj komunizam, vi znate iz priče više nego što ste ga doživjeli, kaže u Rusiji neki tip, Aljoša, neki rudar bio, kaže, čupa 10 tona svaki dan uglja, ono, radi 300 čuda i dođe Staljin, tu na to, taj rudnik i on mi ga predstave, on kaže, ovaj drugi zaslužio da dobije vilu, daču da dobije, kaže, i hoću da me obavestite da je dobio vilu. Prođe mesec, dva, šest, ovaj vidi nema vile. Jednog dana napiše Staljinu pismo, druže Staljin, oni meni nisu podigli vilu kao što ste vi naredili, a odanda mu se vraća koverat u kome se nalazi primerak pravde. Na naslovnoj strani je taj Aljoša, nesrećni rudar, ispred svoje vile i cedulja od Staljina kaže, druže, treba čitaš pravdu. Ovo je isto jedna opsena te vrste. Da li je odsustvo dijaloga u jednom društvu? Uslov za opstanak ove vlasti. Meni se čini da oni uz neki ozbiljan dijalog brzo bi se urušili. Pa da, ali je samo pitanje da li je to nešto što se dešava svuda u svetu. To je taj problem, što Srbija jeste sa svojim Vučićem jedan poseban način kako mi preslikavamo tu svetsku situaciju. Međutim, vi kad pogledate stanje u drugim, pod znacima navoda, demokratskim državama na zapadu, pre svega kad pogledate Sjedinjene Američke Države, kako njihov izborni proces izgleda, vidite, to je jedan veliki show, da je to u stvari mesto gde vi glasate za najlepši osmeh, za čovjeka koji vam se najviše prikazivao na medijima i ostalo, i vi nemate mogućnost da stvarno učestvujete u tom izbornom procesu. Ljudi odande pričaju o tome kako im je država ukinuta, ukradena, oteta od strane političkih elita koje više uopšte ne vode računa o tome šta običan čovjek, ajde da kažemo normalan čovjek, šta misli o nekim stvarima i kako želi da živi. Kada tako pogledate, onda sve ovo što se ovdje nama dešava, vraćam se na to da ne govorimo o teoriji zavere. Mi danas već imamo toliko mnogo pokazatelja da je to što je pred 10 godina bila teorija zavere, danas je već praksa našeg života. Od toga kako izgledaju NATO intervencije po svetu, kako izgledaju njihovi konclogori koji prave, kako izgleda medijsko prepariranje javnosti da biste mogli da istovarite bombe negde u Siriji ili na nekim drugim mestima, kako izgleda kada se pali vatra u Ukrajini da bi se izazvao bratoubilački rat koji nema nikakve veze sa stvarima zbog kojih se to radi, ljudska prava i sve to o čemu se priča. I onda se opet vraćamo na pitanje medija i jeste da to ne izgleda tako jednostavno. Naravno da mi u Dverima moramo mnoge stvari, zato što imamo malo medijskog prostora, moramo da pričamo pojednostavljenije, nekada i slikovitije do karikature, da bi jednostavno ljudi shvatili suštinu procesa. I sad, kako to izgleda? Izgleda tako da ambasadori koji ovde utiču na to kako će izgledati naša politička stvarnost, što je potpuno neprimereno, znači to onda nisu ambasadori, to su onda kolonijalni upravnici, da oni nemaju potrebu da nazovu nekoga i da mu kažu, slušaj, to ne bi bilo dobro za tvoju političku budućnost da se ponašaš tako da zoveš Putina, da se igraš tim stvarima kao što Vučiću rade, nego oni je dovoljno da izađu i puste u neki od svojih medija, a znamo da kontroliš ovde medije mnogo više nego lokalna vlast, da puste nešto što bi ličilo na to šta će Vučić da tumači kako treba da se ponaša. E, kad dođete u tu vrstu, kao što je naše društvo došlo u jednu moralnu hipokriziju gde urednici ne čekaju da ih zove neko, nego već unapred
pakuju svoju uređivačku politiku tako da ih niko ne zove, da ne interveniše neko iz vlasti. Mi sad imamo političare koji više ne čekaju da ih neko iz američke ambasade ili neke druge zapadnoevropske ambasade zovni da im kaže šta treba, nego oni unapred znaju da je to potrebno, jer ako to ne urade tako, pojavit će se neki novi kandidat koji će reći pa ja ću dati više od nacionalnog, privrednog, kulturološkog, bilo kog interesa i već će taj biti srušen. I to nije nešto što se dešava samo nama. To je nešto što se čak dešava jednoj velikoj Nemačkoj. Angela Merkel mora paziti kako komunicira sa Putinom, jer Amerikanci preko medija koje kontrolišu tamo mogu da je sruše. Kao što su Šredera rušili kao proruskog čoveka, pa doveli Angelu Merkel, sad mogu nekoga drugog. I kad to tako izgleda, onda mi imamo strašan problem u tome što sad nas trojice ovde pričamo maltene kao da pripadamo istom političkom organizmu. Ja bih, recimo, možda bio neko desno krilo jedne opozicione partije, gde je Borko levo, gde je Milenko centar. Ali suštinski, mi ne smemo ući u zamku novog DOS-a, jer je DOS pravljen na ideji srušiti Miloševića, pa će sve samo da se reši. Ne, mi moramo sada da znamo, ako se budemo borili, bez obzira što ne moramo da budemo u nekoj organizacionoj formi, ali možemo da kažemo, evo, Demokratska stranka će u parlamentu tražiti to, Dveri će u svom segmentu uticaja tražiti to, DSS to, i krećemo zajednički da promenimo stanje u Srbiji. Ali ako to radimo, mi moramo sednemo da se dogovorimo kakvu mi to Srbiju hoćemo dan posle Vučića. Ne da kažemo Vučić je jedini problem, on jeste veliki problem, ali upravo smo malo pre rekli da postoji jedna kulisa, jedan sistem koji je napravljen i koji sad živi sam za sebe, a jedino odgovara onome ko se danas obratio sa pričom zašto Putin treba dođe u Srbiju, a to je Kirbi. Njemu taj sistem sigurno odgovara i taj sistem sigurno njega neće zgaziti na nogu. A Vučiću može da otkine glavu. I svima nama može da uradi velike probleme. E, mi moramo se dogovorimo zašto se mi borimo dan posle toga. Zato mi u Dverima kažemo nekoliko stvari. Odmah. I to možemo ponudimo i ako bude nekad nekih razgovora. Znači, u sferi medija, ajte ljudi da se dogovorimo da mediji budu sredstva javnog informisanja. To rogobatno zvuči, ali to znači da ne služe tu da posreduju između građanina i centra moći. Pa da onaj ko posreduje može to da oblikuje kako njemu odgovara pod legitimnim lobističkim uticajem. Ajde da to zaustavimo. Ajte da to budu sredstva javnog informisanja koje imaju obavezu samo da budu objektivna. Da bi to neko mogao kontroliše, nema idealnih slobodnih medija. Ajde da vratimo to u kontrolu onoga koji je suverenitet u ovoj zemlji. Da se vratimo na priču o lokalnim medijima. Mnogo je bolje da lokalni mediji kontroliše lokalna izabrana vlast, koja za 4 godine može da se smeni, nego lokalni tajkun koji više nikad ne može da se smeni, nego može i da ukine to, i da ode, i da kupi, i da proda, i da danas radi za Vučića, a sutra može za Tačija da radi ako hoće. Samo koga više plati. A usput će pogasiti sve kulturološke događaje, sve prela i sve ostalo što se dešava u tom malom mestu, neće nikad pratiti jer to se finansijski ne isplati. I nikomu to neće zameriti. To je recimo jedna stvar. Ajde da se dogovorimo da ne govorimo o slobodi medije, nego to da kontrolišu ove medije, naše medije, da kontrolišu naši ljudi. Jer ako medije, to je sredstva javnog informisanja, ili kako Rusci kažu sredstva masovnog informisanja, ako to kontroliše neko ko ne pripada ovom društvu, ko ne plaća porez ovde, čija deca neće živeti ovde, kako je prirodno da utiče na nešto što će onda oblikovati to kako ćemo mi glasati i zašto ćemo glasati? Znači, to je ozbiljan resurs. Sad su u Rusiji doneli zakon da stranci ne mogu više od 20% da kontrolišu njihovih medija. Rusija to sebi može da dozvoli, ona je velika zemlja, može da se izbori... Ne mogu više od 20% vlasništva da imaju. Mi u Srbiji moramo kažemo da stranci ne smeju uopšte da imaju vlasništvo nad medijima. Kao što ne treba da imaju vlasništvo nad poljoprivrednim zemljištom, kao što ne treba da imaju vlasništvo nad svim onim bitnim resursima. I to je sad stvar gde mi možemo da se dogovaramo. Ako to ne možemo da se dogovorimo, mi ne možemo zajednički da nastupamo, možemo, ja ću podržati Borka Stefanovića kada ga napadnu, a znam da nisu u pravu, i podržat ću svakog od ljudi koji su napadnuti od ovakvih medija koji se ponašaju kao besni kerovi. Znači, gazda kaže sada ovaj i oni idu i kasape čoveka. Znači, takvi mediji moraju da budu zabranjeni ne zato što nose pogrešnu političku poruku, nego zato što nose, zagađuju mentalni i moralni prostor ovog naroda. Znači, mi moramo da uvedemo cenzuru u medijima, ali ne za politički stav, nego za bezobrazluk, za nekorektno informisanje, za tabloidnost. I na kraju krajeva, ajde da se vratimo opet na to zašto mi iz Dveri stalno malo radikalnije vrištimo. Pink smo pomenuli. Kome je taj čovjek smetao? Bio je dobar Miloševiću, bio je dobar Mirjani Marković, bio je dobar Čanku, bio je dobar, nisu ga ni u DSS-u, ni u DSS dok je vlado nisu ga dirali, dobro, to je jedan korektan odnos DSS-ovski da neće da se obračunavaju sa takvim medijima. Dobar je bio Demokratskoj stranci, sad je idealan Vučiću. Prva mera jedne normalne vlasti koja vodi računa o ovom narodu, znači ne vlast koja kaže ja hoću da gradim institucije, nesvesna da institucije treba da služe ovom narodu. Vlasti koja ne razmišlja o tome kako će reagovati strani ambasadori, jeste zabraniti Pink.
Ne zbog političkih poruka, nego zbog onoga što je na kulturološkom planu radio ovde. Ili ga toliko oporezovati da bude ugašen. Znači, to moramo se dogovoriti. Ako se borimo, da zajednički se borimo protiv zla koje nas je strefila, zove se Aleksandar Vučić, pri čemu opet problem je, nama se on popeo na glavu zato što je sam to uradio. Inače, on realno nije bitna vlast u Srbiji. Ako on može se uplaši procesa protiv diplome njegovog slučajnog ministra unutrašnjih poslova, pa znači on je karikatura, on je klovno, on nije vlast. Ali se nameće tako da mi moramo pričati o tome, da kažemo Vučić, to je najjednostavnije da obišeš jedan sistem koji je došao u svoju metastazu. Znači, kancer koji traje 20 nešto godina sada zove, ima metastazu koja se zove Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić i njegova vlast. Ne personalno, nego kao fenomen. Zato da se mi dogovorimo šta ćemo dan posle Vučića, da bi mogli da delujemo kao opozicija. Da ne bi bili, sad ćemo se mi složiti da kritikujemo, ali moramo da znamo da posle toga mi iz Dveri ne tražimo nikakvo srbovanje. Ne tražimo to da bude sad neka prevelika nacionalna priča. Ono što ja mislim da mi možemo se dogovorimo na svakom političkom nivou, ako smo iskreni, jeste, ajte ljudi da samo dovedemo do toga da se u ovoj zemlji ljudi pitaju kako će da žive. To ne odgovara ni američkom ambasadoru, ni Briselu, to ne odgovara ni drugim nekim ambasadorima. Da ih ne pominjemo sad, ali ako budu smetali, protiv njih ćemo se boriti, ali to je ono što nam treba. Dan posle Vučića mora postoji sistem u kome će mediji da služe ovom narodu, ne da budu nezavisni, jer nikad nisu nezavisni. Kad kažu da su nezavisni od institucija ove države, ovog naroda, onda su zavisni od međunarodnog kapitala. Kao što obaveštajne službe nikada nisu nezavisne, nego moraju da znaju kome služe. Dajte da mediji služe ovom narodu i da ovaj narod odlučuje o tome kako će to izgledati. Naravno preko svojih predstavnika koji će biti normalno birani, a ne preko kupovine glasova i svega ostalog. I dajte da se onda dogovorimo da kad mediji služe ovom narodu, onda će ovaj narod moći da izabere ko njime vlada. A ne da se to odlučuje na nekim drugim mestima i ne da se odlučuje na tome ko od naših političara na tenderu prodaje naših nacionalnih, privrednih, kulturoloških, ljudskih interesa, bolje je spreman da nas proda. E, to je problem. I u tom smislu mi mislimo da u medijima vrlo jasno moramo se dogovorimo ako hoćemo da imamo ne nezavisne medije, nego medije u službi ovog naroda, da ti mediji ne smeju da budu u vlasništvu stranaca, da ti mediji treba da budu pod kontrolom izabranih vlasti, a ne pod kontrolom lokalnih ili nekih drugih tajkuna. Evo samo još tri pitanja kratka za kraj ovog sata, pošto moramo na pauzu, a hteo bih da vas pitam, primetio sam da mediji imaju veoma različit odnos prema vaše tri političke organizacije. Borko je specijalno u toj situaciji da s vama igraju američke zuce. Ne znam šta su, znaš šta su američke zuce? Niste vi to igrali u Karlovcima. Ne, igrao sam zuce, ali ne znam šta su američke. Američke zuce, kad ti jedini ne znaš foru, svi su u ekipi, svi te tabaju i stalno tebe biju, razumeš, a ti ne kapiraš da su oni u dilu, znaš, nego uvek misliš da kao nije on, on je, znaš, i tako. Imam utisak sti na tapetu, a ti lično naročito, jer mislim da si sad onako ko visoka plomba da im smetaš. Ili ti padne nekad napomenu i mogu ti padne klavir na glavu ili nešto, ono, kad četaš košutnjakom. Pa dobro, nije to... Nije neobično, nažalost. Ima, nažalost, bilo je toga u ovoj našoj zemlji. Ja mislim da je mi svi volimo našu državu, bez obzira na naše ideološke razlike političke. I mislim da je, evo sad, baš sam sa uživanjem slušao izlaganje mog kolege i ja mogu da kažem da to samo pokazuje da smo svi naučili nešto iz naših prošlih zabluda. Dakle, da mi ne možemo praviti nikakav novi dos zato što smo mi nespojivi politički, razumete? Mi smo za Evropsku uniju, oni su protiv. Mi smo za pune građanske slobode, manjinska prava, tržišnu utakmicu. Znači, mi ne bi nikad mogli da kažemo ne može stranac da ima medije. Znate, to je nespojivo sa našim programom i našim uverenjima. Međutim, ono što je tačno je da se mora uvesti red, a red se uvodi tako što se poštuju zakoni i primenjuju zakoni. Dakle, ako nisi platio porez, onda moraš da zatvoriš firmu. Kao što zatvaraju hiljade firmi po Srbiji svaki dan, i vi to znate, tako mora da se zatvore i tajkunske firme. Problem naprednjačke vlasti je što je narod želeo redistribuciju dobara i pravde. A nije dobio ni jedno ni drugo. Niti je dobio redistribuciju dobara. Dakle, nisu uzeli od Miškovića pare pa dali ljudima. Jesu dali? Nisu. Jesu dali pravdu? Nisu. Niko nije osuđen. Razumete, sudovi su neefikasni. To je suština. Mediji treba da budu, po meni, potpuno slobodni, ali da je jasno da je sudstvo efikasno u slučaju da se iznose laži i očigledne klevete, da pojedinac može da se zaštiti, naročito u javnoj sferi. Iako je jasno da kad je neko u javnoj sferi, on mora biti spreman da je maksimalno izložen i da nema privatnost, razumete? Ja sam u tom smislu potpuno to prihvatio kao nešto normalno. Međutim, šta to rađa? E, to rađa jednu zaista zatrovanu atmosferu u društvu.
jedan animozitet, jedan problem. Znate, sutra će neko uzeti letvu, pa će da mi slomi kičmu zato što je, ne znam, Babić u skupštini rekao, vi ste lopovi, onako an general. Pa još rekao da sam i psihički bolesnik, onako. Pa je onda rekao da i on išao kod neuropsihijatra zbog lumbaga. On ne razume da je to neurolog, ali to su naprednjaci. Utišao neuropsihijatra završio kod psihologa. Znači, nije razumeo, ali to su naprednjaci. Ja moram da kažem da mi stvarno ulazimo u jedno postpolitičko društvo. I ne samo Srbija, cela Evropa. Mala izlaznost, mala zainteresovanost građana da uopšte učestvuju u političkom procesu. Politika je neinteresantna, birokratizovana. Političari su često u korupcionim aferama uhvaćeni. Mediji su toliko ušančeni u ono što je gledanost s jedne strane, a s druge strane ono što sam pričao, što je informativna neškodljivost. Istraživačko novinarstvo je incident. Po meni novinarstvo je, to je po meni oksimoron, on mora biti istraživačko ako si novinar. Ne razumem ja to šta je istraživačko. Znači ti moraš to da uradiš. Mene napadaju da sam vozio auto 900 metara, službeni, ne ja, nego da su me vozili, a recimo ja kažem, pa dobro, u redu, pogrešio sam. A zašto je ministar Gašić išao u Majdanpek na izbore helikopterom? Evo, recite mi zašto. Ja pitam u Skupštini, mislite da je neko to objavio? Ni slučajno. Pa ja očekujem da bar istu naslovnu stranu dobije ministar Gašić, ovako isto, onako, razumete, iz profila lepo nasmejanu jednu fotografiju preko cele strane. Mislim, navodim samo banalni primer. Znate šta treba uraditi? Mi treba da se fokusiramo na naše programe. Naši programi nas razlikuju do mere da mi ne možemo da sarađujemo. Ali mi svi želimo da menjamo Srbiju. Građani će odlučiti ko će da je menja. Da li mi, da li Dveri, da li DSS ili neko treći. Možda se pojavi neka Siriza u Srbiji. Razumete? Jer ovo društvo je sada u takvom stanju da ili će građani da kažu, kao što često i kažu, nažalost, svi su oni isti, što je najtoksičnija, najotrovnija rečenica za bilo koju demokratiju. Jer ako smo svi isti, onda nema stvarno nikakve budućnosti, ergo, to je šta proizlazi iz toga, gospodin Vučić je da vlada večno. Jer ako smo svi isti, onda postoji samo jedan anđeo, razumete, na Olimpu koji o svemu odlučuje, a mi ostali smo svi bagra i lopovi, prevaranti, ili ste vi ekstremisti, na primjer, ili ste vi... Da, nije bitno, sad etikete se menjaju, razumete? Znači, moramo da dokažemo da nismo svi isti. I Katon je rekao, moje siromaštvo je dokaz mog poštenja. Pošto je Vučić napravio takvu situaciju, pošto je on tom demagoškom pričom zatrovao ovaj narod, da će sutra neko da kaže, aha, imao si tri obroka, sram te bilo, tri puta si jeo juče. To vam ja kažem, to je sledeće. Razumete? Ili onaj Stefanović ili Glišić ili neko iz opozicije juče disao na ulici, a morao je da diše samo kod kuće. Ja vam kažem, to u tom pravcu ide, ako se ovako nastavi. I zato je, a s druge strane, to je nemoguće. Jer ovaj narod ipak na kraju najbolje vidi šta se dešava, koliko ga lažu, koliko lošije živi, koliko nam je ekonomija propala, koliko nema slobode u Srbiji, koliko se nameću teme. Pazite, glavne teme su vam, ne znam, da li je Pajtić imao blinkere, da li, razumete, da li sam ja imao auto, a ne to što nam cela istočna Srbija u poplavama. To nije tema. Pa nije tema šta će biti sad sa smanjenjem plata i penzija. To nije tema. Čekamo da premijer saopšti naciji večera šta će da uradi. Pazite vi to. To nikad nije bilo. I tu se krije taj problem. Neko je spomenuo malo pre, možda baš vi, ali znam da je gospođa Vesna Pešić o tome pisala. Oni će sve uraditi da budu bolji od demokrata. Razumete? Pa čak i vizuelno. Ali problem je što je to veštački spojeno. Razumete? Ne može Glišić nikad biti demokrata, onako kako, mislim, uslovno rečeno, demokrate šta rade i za šta se zalažu. Jer mi smo iz dve korpe. Jedina korpa koja nas spaja je Srbija. Kao država koju volimo i za koju se borimo, ako hoćete i za koju smo išli i na front. Razumete? Bez obzira na političke razloge. Ali to da mi sada kao stranke razmišljamo o tome da ga samo srušimo, da nas to ujedini kao dosta, to je pogrešno. Prvo, to neće proći, to će se završiti svađom, rastakanjem, to ne može. Ali moramo da znamo da svi hoćemo nezavisne institucije,
da svi hoćemo da stranke isteramo iz institucija, iako su neki od nas i doprineli da stranke uđu u te institucije javna preduzeća, moramo da kažemo da svi moraju da plaćaju porez, bez izuzetka, da smanjimo poresku osnovicu, porez, ali da ga raširimo, da se kaznena politika zaoštri, da nema zakonskog minimuma kako je sad postavljen, pa svaka baraba, ubica, bitanga, silovatelj možda izađe, dobije uslovnu osudu ili na nogicu, zato što sud po zakonu ima prostor da to tako uradi. Razumete? E, to su reforme koje Vučić treba da uradi. On treba takve stvari, i mi mu to govorimo. Ajde da ukinemo, na primer, evo, to je moja ideja, ja to zaista shvatite lično, ajde da ukinemo Skupštine opština u Srbiji. Znate koji je to trošak? Znate koliko odbornici koštaju u Srbiji? 8000 ih ima. E, znate koje su to pare u Srbiji? I, a oni služe da izglasaju opštinski budžet, a umeđu vremenu neko da ih kupi, eventualno, pa da pređu iz jednog tabora. Zašto? Ajde da biramo predsjednike opština po imenu i prezimenu, ajde da biramo većnike po imenu i prezimenu. Evo, kandiduješ se u svojoj opštini da budeš član opštinskog veća, imenom i prezimenom. Skupštine opština nigde ne postoje. Nigde. To je, mada moram sa žaljenjem da kažem, jedan loš relik socijalizma, iako sam ja levičar, ali evo, samo kritički to kažem, to treba ukinuti. Ogromna ušteda. Ajde da takve stvari uradimo. Ajde da ukinemo te agencije što su obećali da će da ukinu. Pa nisu ukinuli. Ajde da ukinemo, ajde da napravimo spisak šta ćemo sa radnicima. Preko 100.000 radnika će nam ostati bez posla kada ove sad preduzeće u restrukturiranju skinu sa državnog budžeta. Šta ćemo s njima? Je li ima Vučić odgovor na to? Ima. Pa dobro, mislim, ovo je hipotetičko pitanje. Ne, ima odgovor. Odgovor će biti zaposlili smo 120.000. Jeste, da. Dok je ovo isto ja izgledam. Jeste, sigurno. Dakle, to su neke stvari oko kojih bi mi mogli da se sigurno složimo u smislu da postoji jedno zdravo razmišljanje o budućnosti Srbije. Da postoji zdravo razmišljanje, evo, recimo mi hoćemo da idemo u Evropsku uniju. Evroatlantske integracije, kolega malo pre spomenuo, nije program Demokratske stranke. Evo, ja znam, evo, kolega Jovanov iz DSS-a, mi smo nekad bili u vladi 2007. Nije se u tom smislu ništa promenilo. Bez obzira što mi smo stranka mislećih ljudi, razumete, kod nas ima ljudi koji su i za NATO i koji su protiv, ali državna politika je tu za sada jasna. I građani treba na referendumu o tome da odluče. Ja mislim da je to ispravno. Ispravno. Ali recimo pitanje Ukrajine. Pitanje odnosa prema Ruskoj federaciji, to su ozbiljna pitanja na koje vlada Srbije nema jasan odgovor. Jer ovaj odgovor sada mi podržavamo, ali znamo da je on neodrživ. Mi znamo da gospodin Vučić ili kogod da je predsednik vlade neće moći da kaže mi smo za Evropsku uniju, teritorijalni integritet Ukrajine, a nećemo uvesti sankcije Rusiji. Prosto to je neodrživo, to je dobro sad, ali to neće tako moći da se sprovodi u budućnosti. Moramo biti svesni manjkavosti Evropske unije, moramo biti svesni birokratizovanog aparata, zamora proširenjem, dakle moramo biti svesni koje su loše strane Evropske unije, mada to vama dvojici ne moram da objašnjam, ali ono što je činjenica je da mi ne vidimo bolju, podlačim, bolju alternativu, ne jedinu alternativu. Nema debate nikakve oko da. Toga. Evo, ni recimo, bolje, pa ni gore, ni oko ništa Kosova ne znam, ni oko čega. Evo, recimo Kosovo, kojim sam se ja bavio, a i stranka DSS je vrlo intenzivno bavila tom temom. Danas, kao što znate i vidite, niko to ne spominje. To više nikog ne zanima. Možda šta je? Jeste. Jeste. Nema, jednostavno to niti medije zanima, ni građane ne zanima. Eto, to je, izvinjam se ako sam malo odužio. Iako ste rekli tri kratka pitanja, ali rekao što ja da manje sad pričam ja imam od ovih sa desnice. Milenko, pomenuh kad je Borko počeo, oni su sad tu, na njima se vežba gađanje medijsko. Vas puštaju pomalo, ali dobro vode računa da se samo gluposti provlače. Znači, nijedno suštinsko pitanje koje vi pokrenete ostaje van medija, jedino ostaje neka efemerna pitanja, ono, znaš, i vas drže tu negde ispod radara. Niste, pojavite se tu i tamo, uglavnom kao prepričana vest, ne iz prve ruke, i tako vas drže, za razliku od Dveri, to ću posle pitam, o njima je potpuno, znači potpuni muk, kao da ne postoje. Za svakog imaju drugačiju medijsku strategiju. Pa da, ali kažem, po meni je to čak i gore nego da nas potpuno zanemare. Prosto, ako vi ono što ja kažem prepričate onako kako vama odgovara, onda bolje da niste ni prepričali. Pustite mene da kažem ono što imam da kažem ili me nemojte puštati.
Pa nisam ja primetio da oni nas... Dakle, ako vi pogledate šta je suština informisanja ili šta je ono što je najvažnije kada je informisanje u Srbiji u pitanju, mislim da ćemo se tu saglasiti da je to, recimo, Dnevnik RTS-a, da je to informativni program B92 koji je gledan, a tu nema. Dakle, nemate vi tu priliku da pošaljete neku poruku. Ja nisam siguran da bi tu promenio, da je to zato što je DSS postao van parlamentarna stranka. Verovatno ima i toga. Ali nije nas nešto bilo i kad smo bili parlamentarni, da budem potpuno iskren. Prema tome, problem je u tome što će, opet kažem, što ta situacija dovodi dotle da će ljudi koji podržavaju ono zašto se zalaže DSS, koji podržavaju ono zašto se zalažu Dveri, koji podržavaju ono zašto se zalaže Demokratska stranka, morati da nađu neki način da i negde taj svoj stav iskažu i da traže negde da ga čuju. Upravo tome ćemo pričati možete, u drugom vi satu. Vi prosto ne možete da zatvorite tako da se, pa neka je i pola Srbije za vladu. Pola znači, pola nije. Znači, to je pola od pola, ako ćemo pošteno da govorimo, ali... Pola još nije. Da, ali neka je i pola, neka je i 50% od ukupnog broja. Pa ne može to, ne možete vi da sprovodite teror bilo kakav. Pa čak i teror većine je teror. Dakle, to je nepojmljivo. Tako da, očigledno je da postoji, da, postoji nešto što je neki model funkcionisanja za svaku stranku ponaosob. Ja sam u lokalnom parlamentu u Kikindi rekao, i toga se pridržavam Demokratskoj stranci kada smo promenili tu koaliciju, promenili lokalnu vlast, da neću raditi ono što je vrlo često manir u srpskoj politici, a to je otprilike sad kada Borko kaže, ne znam, ovo, to i to ne valja, a ja kažem, aha, šta si ti radio u tvoje vreme, pa to je, po meni je to, to je danas glavna argumentacija. A to nije argumentacija. To znači, muzej se otvori. Ako on meni kaže da sam nosat, a ja njemu da sam klempav, niti on dokazao da sam ja nosat, niti da nisam. Ni ja da nisam. Znači, to je nivo komunikacije na nivou deteta. I prosto, vi imate jedno zagađenje kompletnog tog medijskog prostora. I zato vi ne možete da izađete sa bilo kakvom alternativom. Vi ne možete, kako vi da ulazite uopšte u tu polemiku tog tipa? Mislim, to je zaista neverovatno. Vi nemate argumentovane rasprave, sad promenili smo more pitanja, pa vi nemate argumentovane rasprave ni u jednoj jedinoj temi. Mi smo tražili da se ispita odgovornost vezano za poplave. To niko nije preneo. To je preneo. To prenesu portali, opet kažem. To ne znači ništa. Ali to ne znači ništa. Ko to pročita? Dakle, vi imate situaciju da nije poštovan zakon, da za vreme mandata Ivice Dačića, prethodnog mandata na mesto ministra unutrašnjih poslova, nisu doneti podzakonski akti koji bi omogućili ponašanje u slučaju vanredne situacije kao što je bila povodom ovih poplava prolećnih. Sad imamo i jesenj. Dakle, i to opet pitanje da li je doneto. To su ta pitanja koje vi nemate. Vi nemate današnje, ja nisam video današnje saopštenje, naslov je bio DSS kritikuje Vučića, to je bilo saopštenje danas, koliko sam video. Da, i to je otprilike to gde vi vidite saopštenje, znači šta je tu preneto, šta nije, ali to nećete vi čuti tamo gde to ljudi mogu da čuju. E to je ono što je problem. Ako vi to prenesete na portalu koji niko neće ni da pogleda ili će mali broj ljudi da pogleda, pitanje koliko vam to donosi. Poenta saopštenja je bila ta da jednostavno to što on ide, obećao tamo, što kaže ovaj, da ostaje još 3 dana, mi bi imali, Boga pite, kakve sve pruge. Svaki dan je po nekoliko kilometara dodavan. A mi smo danas postavili pitanje da li vlada uopšte zna da je Evropa ukinula koridor 10. Da ga nema na mapi, prikazali mapu koridora, nema koridora 10, ne postoji. Znači... Stealth koridor. Pa nije stealth koridor, jednostavno nije se završio, njima ne ogovara, prave preko Rumunije i okolo. Rumunija, Bugarska, znači prave tu varijantu. Eno, ima, lepo prikazali ljudima kartu, evo vidite. Ko će to da prenese? Znači, pravimo podzemni, pa se ne vidi. Pa moguće, svašta mi možemo da radimo. Tako da ono, u principu, kažem, to je situacija takva da vi jednostavno, kažem, pod jedan, nemate priliku da kažete ono što se ne sviđa ljudima, ili ukoliko vas puste, sad je pitanje da li je dobro da vas puste i zašto da vas puste, mislim, bolje kada vi vidite šta se događa ljudima i taj ad personam napad na ljude, koji je zaista neverovatan, to je stvarno nepojmljivo. Meni je to nepojmljivo. Znači, ja nemam problem sa Demokratskom strankom ili sa Borkom Stefanovićem, zato što on Borko Stefanović je što se oni zove Demokratska stranka.
Mi imamo problem konceptualno, mi imamo različite politike. I to je suština problema. Ako ja, i druga stvar, ne mogu ja da mrzim ljude koji različito misle od mene, pobogu. I da i ne znam, ja nazivam nekim imenima, da ih proterujem, da ih ne znam ja šta radim. Pa valjda je to nešto, valjda je to neka azbuka koju smo davno prevazišli, ali izgleda da ni još nismo. I vi ste pustili u vašoj najavi ključnu rečenicu koju Borko voli, koja je očigledno ostala duboko urezana u pamćenje i memoriju i ponašanje mnogih ljudi, a to je ko drugče kaže kleveće i laže. Kako znaš da Borko to voli? Pa rekao je da mu se sviđa. Pa ja rekao, negde bi krijete zajedno, maršala Tita, pa ne učujete. Ne, uz maršala Tita, dobro. To vole oni svite. A dobro. Tako da u svakom slučaju... Sa tempom ili onu izvornu. Vi kad pogledate tu suštinski, dakle, ali to traje u Srbiji već dugo. Dakle, vi niste imali o ključnim temama od 2008. godine. Pa kako smo mi prošli kad smo rekli da Srbija ne treba da uđe u Evropsku uniju? Pa isto ovako kako danas prolaze činovnici. Hoćemo da uništimo budućnost naše dece. Hoćemo da se samo izolujemo, šta sad, Koštunica da bude never hođe, da pravi bunkere oko Srbije, zato što kaže čovjek, čekaj, ajde raščivijamo prvo to oko Kosova, da vidimo šta i kako je, da bi se danas desilo ono što smo pričali da se desilo, i sad nikom ništa. Znači, mi idemo jednom ulicom za koju mi, evo, Dveri i Mibar, smatramo da je slepa ulica, i mi kažemo, ajde ljudi, drago mi ako Demokratska stranka može da prihvati to kao rešenje, da kažemo, ajde izađemo na referendum, vidimo, hoćemo ići tom ulicom ili nećemo. Pa valjda svaki čovjek kad uđe u ulicu prvo razmisli da li je slepa ili nije slepa. Ne dođe do kraja pa se uveri. E tako i ovo. Dakle, ajde da vidimo. Mi nismo razgovarali o ključnim temama za ovu zemlju. I sada dolazimo u situaciju da je kompletno sve predato jednom čovjeku u ruke. I sad mi kao, ono, ja ne znam, čekamo da vidimo šta će onda kaže. Znači, što se tiče reformi penzija, što se tiče reformi ovih, što se tiče reformi onih. Ja sam nedavno rekao u jednoj emisiji, Vlada Mirka Cvetkovića imala jednog Mirka Cvetkovića i 18 ministara. A ovdje imamo 18 Mirka Cvetkovića i jednog premijera, otprilike, to je taj neki odnos. Ali u principu, vi kad pogledate, ja ne znam čemu se ono ti ljudi služe. Ovaj predlože smanjenje plata 10%, ovaj kaže ne može 10%. Ovaj kaže 20%, ne može, počekaj, ovaj podnesi ostavku onda, šta sediš tu kupđe? Ovaj kaže vamo. Tako da, sve su to pitanja koje mi moramo da raspravimo, ali za to je potrebna neka kultura dijaloga, za to je potrebno nešto, za to je bitno da se ne možemo da razgovaramo ostrašćeno, ne možemo da razgovaramo, naravno ja nemam problem kada neko ostrašćeno brani svoje stavove, ali imam problem kada neko ostrašćeno napada čovjeka zato što drugačije misli. To je potpuno suludo. Dakle, i tako nešto od ovih ljudi koji sede ovde nikada niste ni čuli, niti ćete čuti. Ali kad vi jednostavno imate situaciju da ministri u vladi jednostavno se tako ponašaju, dele lekcije poslanicima kao da oni biraju poslanike, a ne poslanici njih, da se svaka kritička reč u startu seče, pa makar ona bila i glupost, ljudsko pravo je biti glup i ne shvatiti tu genijalnu ideju koju neko predlaže. Okej, pa šta sad? Venko, hvala ti, Lado, da li ćemo ti ja ikad kupiti stan u maketi Beograda na vodi? Na? Teo sam te pitao, slušao sam kad krene kampanja, pratio sam Boška u kampanji i sad Boško pegla 45 minuta, ovo ne valja, ono ne valja, držite ono, i u 15 sekundi kaže, u ostalo Srbija treba bude bez GMO-a, RTS kad prikaže prilog, čuje se baš tih 15 beznačajnih sekundi iz cele one priče. Zato se mora, inače. Tad je mora, sad više ne mora ni to, jel tako? Vi ste baš ono, potpuno izolovani, ako negde izađe, to je neka, ali stvarno ono notica, ono, čitulje su kudi kamo, ono, složenija forma nego ono što vi dobijete po novinama. Kako ti tumačiš tu medijsku izolaciju Dveri? Pa realno ono... Njih bar grde, pa je njima lakše, znaš, pominjaju se ime, a on da, ni to. Da, njih uzimaju kao, mislim, na Demokratsku stranku, pošto slušalci ne vide koga pokazuju. Da, Demokratsku, imamo video zapis. Da, duše, Demokratsku stranku oni doživljavaju kao dobar primer nekoga koji je arhi zlikovac, arhi kriminalac, znači nekoga koji je uvek na tapetu. Zašto? Jer se za Demokratsku stranku vezuje tih 12 godina vlasti u kontinuitetu. I čak i kad je Vojislav Koštunica bio na vlasti, oni su uvek učestvovali u nekom segmentu vlasti, a bili su i u koalicijalnim vladama. Tako da, izgovor koji Srpska napredna stranka izgovara, to je da je toliko sve uništeno da oni sad nemaju kuda i ne mogu ništa da uradi, da je to zato naravno kriva Demokratska stranka, to je njima dobro i oni zato naglasak i stavljaju na Demokratsku stranku, jer je Demokratska stranka u suštini treba bude antipod onoga za šta se oni bore, za tu uspešnu Srbiju, bez obzira što su i oni zalažu za Evropsku uniju, a po tome šta rade, oni se zalažu i za NATO, jer sada vidite Gašićevo učestvovanje
mada i ministar Šutanovac slično se ponašao. Ali to oduševljenje, izvini. Da, tog oduševljenja nije bilo zato što su demokrati imali određenu kontinuitet u toj saradnji, pa nemaju taj, to oduševljenje da su ih najzad primili NATO oficiri. Ja, što se... Na tenkovski biatlon u Moskvu. Da. Balans. Da, pa to je taj pokušaj balansa, u stvari. Ko je to jednom rekao, kaže, kao u onom Balkan Express, jesi ti muzičar? Ne, nisam. A ti si ne, ja sam... Samo tetki da unesu. To je taj odnos koji je karikaturalan, ali je problem što se odlučuje o našim životima. E sad, šta je tu stvar? Što nas, za razliku od njih, imaju problem da napadnu. Jer su na našim idejama došli na vlast. 2012. Dveri pokreću borbu protiv izborne krađe. Oni čitali dva dana, ne znaju gde su. I onda počinju priča o izbornoj krađi, da bi onda Nikolić, kad dobije garanciju ambasadora da će u pet popodne da proglasi da je on predsednik države, on odjednom odlučuje da preko toga pređe. Znači, ta vrsta beskrupuloznosti da sve može je nešto što je najbolja odlika te stranke. Znači, Srpska napredna stranka je stranka sve može, samo mi dajte vlast. Niko nije bio toliko u kapacitetu koalicijonog potencijala prema zapadu kao što je sad Srpska napredna stranka. Čak ni Demokratska stranka. Znači, u tom smislu, zašto nas drže potpuno van pojavnosti? Iz prostog razloga što oni koji su glasali za njih, su glasali za naše ideje. I ako se pokaže da te iste ideje koje govori Aleksandar Vučić, može da mnogo bolje, originalnije i kreativnije da uradi Boško Obradović, pa da se pogleda imovinska karta Boška Obradovića, imovinska karta Aleksandra Vučića, pa da se pogleda šta je Boško Obradović govorio pre 10 godina, a šta je govorio Aleksandar Vučić. Ako se sve to pogleda, nema tog segmenta gde će Aleksandar Vučić pobediti Boška Obradovića, sem u tehnologiji vlasti. E, to je ono što ja mislim da je još jedna stvar, vraćam uporno na to naš dogovor, kakvu Srbiju hoćemo dan posle Vučića. Ajte da dobijemo Srbiju u kojoj tehnolozi vlasti ovakve koji smo imali 25 godina neće biti zaposleni. Nego da dobijemo nas koji smo malo manji tehnolozi vlasti u tome, ili smo nikakvi tehnolozi vlasti, ali ćemo da radimo ono što je potrebno ovom narodu i dolazimo u situaciju da je čak možda bolje postaviti manje sposobnog, a poštenog i nemanipulativnog političara, nego izuzetno sposobnog u ovoj tehnologiji vlasti kako je do sad to rađeno. Zašto to pričam? Zato što ja sam Vučića možda tri puta u životu sreo, ne znam da li sam više od sat vremena s njim razgovarao. On ne veruje da je Borko Stefanović najveći zlikovac svoje zemlje. On ne veruje ni da je Vladan Glišić Đilasov plaćenik. On zna da su to izmišljali. On je vrlo prijatan ovako u razgovoru. On čak ne doživljava lično to što nam radi. To je način kako ovaj sistem se obračuna sa političkim protivnikom. To je ono kad Velja Ilić napadne Boška Obradovića za oca i sve ostalo, pa se ispostavi da uopšte njemu nije bitno. On će sutra da ga zagrlje da kaže, pa dobro, to je politička borba, to sam. Samo ima nas koji verujemo da ono što čovjek priča iza toga treba da stoji. E, treba nam takva Srbija dan posle Vučića. Ne možeš ti da kažeš, e, ja sam bio protiv Evropske unije, ja sam, kako je bilo, više ne mogu da setim kako su bili naslovi Šešeljevih knjiga koje je Vučić morao da čita i da zastupa, i da posle toga staneš i da ti... Satanski projekat. Da, satanski projekat i sve to. I onda kažeš, da, pa to je normalno. Kao da nikad nije govorio da je to satanski projekat. Ozbiljna priča koja podrazumeva našu političku akciju jeste, pored toga što naravno moramo da idemo po narodu i u narod, jer dugo nemamo, i na kraju taj narod će se otrezniti. Kad se on otrezni, on će hteti Vučićevu glavu. Nama ne treba Vučićeva glava. Nama treba Srbija drugčija od onoga što smo doživjeli posle 25 godina. Prirodno je ovaj sistem koji je krenuo onakvim parlamentarizmom koji smo dobili 1990. On je morao da završi u Aleksandru Vučiću koji se za sve pita i koji sve u Srbiji zakočio, jer ne može, objektivno čovjek ne može više od 20% svojih obaveza da ispuni, a sve ostalo mora da čeka i da ne radi ništa dok se on ne seti da se tim bavi. Znači, nama treba sistem u kome više lideri neće biti veliki voždovi, nego će biti samo portparoli dobrih timova, u kome kad govorimo o stranim ekspertima, više nećemo govoriti o golobradim klincima koji nemaju nikakvo životno ni poslovno iskustvo, samo imaju diplomu na nekom stranom univerzitetu, i u kome nećemo govoriti o ekspertima iz nekadašnjih G17+. Mi opet vraćamo na to da neko ko je strani državljanin nema šta da radi u vladi Srbije. Znači, nama trebaju stručnjaci koji su ovde decenijama radili u našim sistemima, ozbiljnim, u kojima znaju kako to funkcioniše, jer bi ti znali da zaustave sve ove poplave da reše probleme mnogo ozbiljnije, i ti stručnjaci moraju da imaju srpsko državljanstvo, ni jedno drugo. I nama ne treba više da se mediji završavaju tako što će, da se stvari, problemi rešavaju tako što će se spinuju, nego moraju najzad da počnu da se rešavaju. Hvala. Idemo na jednu kratku pauzu, daj mi nešto ono kao... Strah.
Vraćamo se u Gnev Srbije. Nažalost, Borko Stefanović je morao da nas napusti, ali tu su nam ostali Milenko Jovanov i Vlada Glišić. Pa sad jedan praktični deo emisije, imao sam to i prošle nedelje, sad jedan praktični deo emisije, ajde Milenko, ti si više gost nekako nego Vlada, pa mi reci, misliš li da je bez programskih zbližavanja, bez ljubljenja usta, bez ičega, da li je moguće da opozicija, nažalost Borko je otišao, pitao bi to i njega, da li opozicija uopšte može, makar oko tih nekih stvari, kao što je borba za medije ili tako nešto, da proba da se zajednički bori, bez približavanja, bez ičega, nego prosto na jednom čisto praktičnom nivou? Pa mi bismo u principu morali da pokušamo da pronađemo neki najmanji zajednički sadržalac, bez obzira na razlike koje nisu male. I u nekim slučajima su i nepremostive, zaista. Ali sa druge strane, mislim da nam je svima u interesu da se ova zemlja uredi na jedan normalan način, da Srbija bude zemlja institucija, zemlja sistema, a ne zemlja anarhije i ne znam nikako bih nazvao ovaj sistem bez sistema po kome sada država kao takva funkcioniše. Ne misliš da postoji malo onako Kvaka 2020? Gledao film Kvaka 2020? Da, da. Da za dobre institucije treba se izboriš kroz institucije. To jeste problem i tu vrlo često se čovjek onako osjeća kao kuče kad juri svoj rep. Ali jednostavno mi moramo da vidimo šta je alternativa. Dakle, alternativa nekog ponovnog izlaska, ja to ne vidim kao alternativu i Demokratska stranka Srbije kao takva je uvijek imala nekakav ozbiljan otklon od takve stvari. Dakle, bilo kakve revolucionarne metode mislim da bi mogle da budu samo još gore. Dakle, mi u Srbiji ne možemo da razmišljamo o tome, jer ja mislim da bi to i ovim stvarnim vladarima Srbije o kojima smo pričali, tek to došlo kao kec na 11. Se pomlatimo između sebe. Da se lepo između sebe pomlatimo i da oni kažu, evo, vi ste sad lepo zreli za jednu upravu Evropske unije, pošto niste u stanju da imate sobstvenu državu, pošto niste normalni, evo, mi ćemo poslati tako u rezervate i da lepo završimo to i da onaj formalno imamo ovo faktičko stanje potpuno formalizovano. Ali ono što želim da kažem jeste da Vladan je nekoliko puta o tome govorio, da ne ponavljam. Ja mislim da je to zaista jedan dobar predlog, da mi sednemo da vidimo šta je ono što bi smo želeli ili hteli i šta nam je namera da bude posle ovog sistema koji je takav. Moguće je da je ovo jednostavno završetak jednog ciklusa koji je počeo 89. ili 90. godine i da se završava sa onima koji su na neki način i u nekom smislu taj ciklus započeli i zavrteli. Ali u svakom slučaju, bez te neke priče, kako hoćemo i ono što je mnogo važnije, ozbiljnog legitimiteta da takvu priču pričamo. Jer opozicija u Srbiji danas ima jedan velik problem, to je problem legitimiteta. Jer sad oni, kome god vi spomenete, evo mi bismo ovo, oni kažu, a što to nisi uradio dok si bio? Sad ti njemu dok objasniš šta su bile okolnosti, šta su bile mogućnosti, šta su bile smetnje, nema vremena treba da sluša. I to je jedna interesantna floskula koju su ovi sadašnji vlasti plasirali, da šta god te pitaju, ili te diskvalifikuju, kaže, opusti, ovo su ludaci, ovi iz Dveri, to oni bi napravili od Srbije džamahiriju, pravoslavno do duše. A ovi drugi, svi ste imali šansu. I sad, što vi sad niste uradili? Sad vi njima objašnjavate, da je plata za vreme vlade Vojislava Koštunice bila tolika, da je ulje koštalo toliko, da je ovo bilo toliko. Ko se toga seća iz 2000 i neke godine? To je ono što je problem. Tako da mi moramo naći prvo jednu novu snagu, jednu ozbiljnu energiju, posebno kad govorim o ovom nacionalnom delu opozicije. Dakle, čiste ruke i ljude bez putera na glavi, koje neće moći da ucenjuju, ne znam, time što će da ih guraju u medije ako kažu, ne znam, to i to. I ukoliko takav jedan princip budemo uspostavili, ako se dogovorimo oko neke stvari koje nas spajaju, insistiramo na onome što nas spaja, a ne na onome što nas razdvaja, toga ima, i ne treba da se lažemo oko toga, onda mislim da mi možemo da ponudimo ozbiljnu alternativu ovoj vlasti. Što se tiče ukupnog opozicionog bloka i svih stranaka, mislim da to jeste tema oko uspostavljanja sistema u Srbiji. Jer, opet kažem, ako bilo ko dođe u situaciju, vidite sad ovako, zamislimo teorijski, sutra vlada podnese ostavku i preko sutra se održe izbor. Recimo, govorim krajnje onako, zamislimo.
I na tim izborima 50 i nešto posto dobije stranka Jogi Letača. I stranka Jogi Letača kaže, pa čekaj, što bi ja kvario ovaj sistem? Ovo je idealno. Što bi ja ovo dirao? E sad, ako bilo ko od nas se polakomi na ovaj sistem koji je idealan za onoga ko hoće autokratski da vlada, da se mi tu ne lažemo. Ode ceo blok u tendariju. Onda mi jednostavno bolje da ne radimo ništa. Nego će ovo ovako da taljiga dok jednog narodu ne bude dosadilo, pa sad narod to sam da reši. A ako mi ponudimo alternativu, pa uradimo, pa napravimo mi ili modulaciju, samo preuzmemo kajase ili napravimo modulaciju na ovo što sad ima tako modalitet koji će biti još gori od ovoga možda, i ono za vreme Tadića nam je delovalo da ne može gore. Pa sad vidimo da ima stvari koje mogu gore. Ali ako bi se to desilo, e onda mislim da bi to došlo do jednog potpunog kraha, totalnog političkog poretka u Srbiji. Tako da, mi moramo da sednemo i da vidimo kako hoćemo, na kojim osnovama da uspostavimo sistem, da se tačno zna čija je koja je uloga u tom sistemu i da jednostavno svako radi svoj posao u tom sistemu. Da li ćemo se mi složiti oko svega i saglasiti oko svih pitanja? Pa verovatno nećemo. Ali temeljni principi, kao što je nekad upisalo u ustavima, mediji su slobodni, tačka. Nema tu razrade dalje, kakva crna razrada. Mediji su slobodni, tačka. Sad, da li će biti model, to će biti neki naša priča u kampanjama. Pa će ljudi reći da li će glasati za Dveri ili će glasati za DSS. Pa će DSS da kaže, evo, mi mislimo ovako, Dveri će reći, evo, ovaj model koji je vladan predstavio. A Demokratska stranka će reći ne znam šta. Ali sistemski oni moraju da budu slobodni. I to je tačka. A sad, da li ćemo oko toga svega moći da se dogovorimo, da li će to biti tema da li će biti tema više koje nas razdvajaju i da ćemo se razići svako na svoju stranu ili ne, to ćemo da vidimo. Ali kažem, ako toga nema, onda je sve to besmisleno, jer onda se u stvari mi borimo i onda narod s pravom neće da glasa ni za koga od nas i onda s pravom kaže da smo svi isti. Još se mi zašto borimo da preuzmemo poluge koje ne valjaju. I da dalje na loš način vodimo državu. Pa koja je njemu razlika da da li će mu diktator biti, ne znam... Se promeni džokej samo. Da li je Kurta ili Murta? Tu smo mi u Vojvodini, Islam Pastor je našao genijalnu ideju, evo koncentraciju vladu da u koaliciju uđu Kurta i Murta. To je bio odličan izum da i Kurta i Murta sede zajedno. Ali u svakom slučaju to se onda stvarno svodi na priču o Kurti i Murti. I mi tu priču, ako nećemo da menjamo, onda bolje to pošteno da kažemo mi hoćemo ovaj isti sistem, samo mi mislimo da bi bolje radili to što rade ovi. I onda neka ljudi kažu, pa čekaj, onda imam original, što bi glasao za fosilu. Onda će napraviti nasipe u nas. Ali ako ćemo da menjamo priču, onda da ozbiljno priđemo tome, da kažemo koje su osnovne tačke, pa znači šta, nekada i nespojive stvari u nekim situacijama mogu da... I upravo to bi bila poruka, da se dogovore stranke i ljudi, pojedinci, koji su na potpuno različitim stranama oko principa po kojima državu treba urediti. Ja upravo sam pričao o medijima, dakle nisam mislio na neko opšte jedinstvo opozicije, nego sam mislio da li mogu, evo to je za tebe dobro pitanje, Vlado, da li opozicija može makar ad hoc oko nekih vrlo partikularnih pitanja da se dogovori. Znači, ne mora oko svega, ali da se napadnu mediji u smislu ne fizičkog napada, nego da se napadnu mediji da se ili obezbedi prostor u medijima, ali drugačije težinovima, kao graknete i vi, i Demokratska stranka, i DSS, i Dveri, svi graknu, a drugačije ako jedan po jedan se javite, ili je možda rešenje, Vlado, evo i ti reci, nismo pričali o tome, možda neka... Posebna se traži neka frekvencija za opoziciju ili nešto izdvojeno, ako oni neće da daju svoje poluge. Šta ti misliš da bi tu bilo rešenje situacije? Pa, na prethodnom okruglom stolu gde su javne ličnosti, intelektualci, govorili ne ljudi iz političkih organizacija, bilo je dobrih predloga, baš koji su konkretni, vezano za to da se da jedna od nacionalnih frekvencija se da kao opozicioni kanal, da li bi to bilo neka od programa RTS-a, to je kanala RTS-a ili radija ili već kako da se za to izborimo. To je recimo taktički vrlo normalna stvar i to možemo da tražimo bez obzira kojoj opozicijoj grupaciji pripadali, od LDP-a do Dve. Svi možemo zajedno sednemo se dogovorimo i da kažemo u redu je. Čak bi i Vučiću to bilo dobar izlaz da ne dođe u situaciju ako bi se svi dogovorili da bojkotujemo takve izbore koje on radi ovako kako radi, da bi njemu legitimitet bio najelegantniji da dozvoli jedan medijski kanal i prostor u kome on može da prepusti nas da se pojavljujemo u meri koliko je ko dobio glasova, možemo se dogovorimo da imaju neki parametri, ali da se da čak i onima koji nisu ni, koji će se tek pojaviti možda na sledećim izborima, da i oni imaju neku mogućnost da kažu svoj program. Tako da u tom smislu to bi moglo bude jedno od taktički dobrih rešenja koje ja mislim čak i režim bi mogao da prihvati u nekom slučaju ako vidi da bi mogao da ostane potpuno sam u svoj igri. Ovo što rekao Markes,
u jeseni Patrijarha, gde on sam u svom dvoru sedi i više ne može nikoga da prizove da ga shvati ozbiljno u toj njegovoj igri. Tako da bi to izbegao, on možda čak i on može pod nekim pritiskom našim to da prihvati. Međutim, opet se vraćam na ovo o čemu smo se na neki način ovde svi dogovorili, nismo se dogovorili, ali eto, provlači se kao poruka, to je da i te taktičke stvari mi moramo da tražimo i mislim da su smislene tek ako se strateški dogovorimo. Ne oko toga da Srbija treba da izgleda onako kako vidi Demokratska stranka ili kako vidi DSS ili kako vide Dveri, nego oko toga koji je to naš imenitelj, kako Srbija treba da izgleda, a da ne bude skroz u vlasti Dveri, DSS-a, Demokratske stranke, SNS-a ili već. Znači, ima sigurno stvari koje mi već sad osjećamo na svojoj koži kao veliki problem, to Vučić i njegov režim ne mogu da osjećaju, jer oni misle da jedan lider koji sve drži pod kontrolom, da je to idealna stvar i da to sad sve savršeno funkcioniše. Ja verujem u inteligenciju tog lidera da će u jednom trenutku kad shvati da će biti odgovoran za ono što čak ni objektivno nije odgovoran, zato što je rekao da je on najjači, samim tim je najodgovorniji, da će u tom trenutku tražiti racionalan izlaz da demisionira tako što će predati jedan deo odgovornosti i nama iz drugih političkih opcija. Tada bi možda mogla se desiti taj dogovor o tome kako medijski prostor da se ipak prepusti i nama da kažemo šta imamo i kako vidimo Srbiju. Ali je mnogo bitno to da nezavisno od Vučićeve vlasti i ovoga što danas živimo, da mi napravimo taj strateški dogovor kako taj deo Srbije izgleda, kako da izgleda izborni proces u kome ne postoji mogućnost za manipulaciju ovoga kalibra ili su manipulacije vrlo male, jer svima nama koji politiku shvatamo ozbiljno, kao odgovorni ljudi, ne kao neko ko jedino to u životu može da radi, samo to hoće da radi i osjeća se vrlo nesrećan ako nije u tome. Znači, bilo bi dobro da u politiku ulaze ljudi kojima nije problem da sutra budu neuspešni političari, jer mogu da budu uspešni nekim drugim poljima u životu. E, takvi ljudi mogu da se dogovori da kažu, ljudi, ako politiku doživljavamo kao odgovornu poziciju u kojoj ne možemo da trajemo 100 godina, što jeste isto odlika ovog sistema u zadnjih 25 godina, da su lideri trajali skoro svih 25 godina. Vučić je iz tog šinjela ispao. On razmišlja narednih 10 godina će on biti jedini koji se u Srbiji pita za nešto. Pa to nije normalno u vremenu gde su ovakve turbulencije, u vremenu gde se ovako brzo menja i međunarodna i unutrašnja situacija i sve ostalo. Čovjek fizički to ne može da iznese. Ne može kvalitet odgovora da daje na izazove koje daje na početku svog mandata i na kraju svog mandata. Još ako hoće mu traju ti mandati neprekidno, on to ne može da radi. Znači, Vučić suštinski ne može da opstane u ovom konceptu. Zato ono što mi predlažemo za Srbiju, što treba da se dogovorimo i ostalo, jeste koncept u kome mi koji smo osetili kako izgleda kad jedan čovjek o svemu odlučuje i da to ne valja, napravimo jedan okvir institucije koje će trajati nezavisno od toga ko u njih ulazi i ko iz njih izlazi. A to su institucije kako izgledaju mediji, kako izgleda izborni proces, kako izgleda odnos prema nacionalnoj bezbednosti, prema nacionalnoj privredi, kako izgleda odnos prema u borbi protiv korupcije. Jel, evo da kažem nešto što sada demokratsko SDS u Republici Srpskoj, Ognjen Tadić, u svom programu ima, a to je recimo nešto za što su i Dveri zalagale. Hajde da uradimo taj zakon o proveri o poreklu imovine. Oni su to dobro razradili, mi smo samo kao ideju dali, ali oni su razradili do kraja. Kažu, nećemo mi maltretirati sve građane. Zna se koji imovinski cenzus se stavlja pod lupu. Neće neko zato što je dobio stan ili je kupio kola ili sto da bude pod lupom tog istraživanja. I to mora se završiti u nekom roku, da ne bude kao lustracija, kao nešto što će stalno ucenjivati političare. Dajte da povučemo crtu da to uradimo i to je najbolji način da sprečimo korupciju. Da vidimo ko je to i da oni shvate da ne mogu više da na taj način baštine pljačku koju su uradili i da se to vrati u budžet. A ne da ostane u nekom među prostoru kao što je Mišković bio na tapetu razapinjanja, a na kraju kad pogledate ni imperija mu nije oslabila u finansijskom smislu, a na kraju ni on čak krivično nije odgovarao, sem što je bio provučen kroz, nije suštinski krivično odgovarao, nego provučen bio kroz toplog zeca u medijskom i svakom drugom smislu. Tako da u tom smislu mislim da mi možemo se dogovorimo, samo moramo počnemo da razmišljamo, ovaj okrugli sto je zanimljiv iskorak. Jer ovo je prvi put da ljudi iz Dveri sednu preko puta ljudi iz Demokratske stranke, a da nismo bili u konfrontaciji. Naravno, ovo što je Milenko lepo rekao, nezgodno je konfrontirati se sa nekim ko nije iz one ekipe koja je otišla u novu Demokratsku stranku ili kako se već to zove. Jer mi smo se borili protiv Tadićevog režima. Ali u svemu imaju i oni dosta putera na glavi i to sad je otišao pa da ne otvaramo te teme. Ali u svakom slučaju potrebno je da se dogovorimo ljudi kako može da izgleda Srbija gde ćemo mi da živimo normalno, gde nećemo morati da imamo jednog čovjeka koji se za sve pita, jer ne može da se pita za sve. Ne može fizički to da postignemo. Znači, dajte da napravimo tako da okupimo sve ljude u Srbiji koji su spremni da nešto konstruktivno rade. Mi sad pričamo o DSS i Dveri su ono što se zove patriotski blok. Zvalo se tako, da li će tako se zove, ne znam, suverenistički blok. Znači, mi smo ideološki dosta slični u mnogim stvarima.
Ali ajte da sednemo da vidimo da li ima nekih ljudi, evo ja ću sad reći Jereza koji ne znam da li će me moji prijatelji iz Dveri napadati, da li ima u LDP-u negde po utrešnosti ljudi koji su samo konstruktivni? Znači, ne moraju ništa da se slažu sa nama po ideji kako Srbiju vidimo, ali hoće da jednostavno naprave jednu društvenu konstrukciju u svojim mestima, u Srbiji i ostalo. Pa da se dogovorimo koji je to zajednički imenitelj te društvene konstrukcije koju ćemo mi zajedno da radimo. I onda da ljudi objektivno na jednim normalnim izborima, u normalnim medijima biraju da li se zalažu za Srbiju Dveri ili Srbiju LDP. Naprednjaci su sve to zakočili. Naprednjaci su uzeli od LDP-a šta im treba, uzeli od Dveri, uzeli od svega. Oni su napravili Srbiju po meri Srpske napredne stranke. I Srbiji danas objašnjavaju da ne treba ništa drugo sem Srpska napredna stranka. I da njima ne treba niko da se pojavljuje na dnevniku RTS-a u pola osam, sem Aleksandra Vučića. Da sve što im treba imaju kod Aleksandra Vučića i u Srpskoj naprednoj stranci. To nije normalno. Valjda cela ljudska istorija pokazala da to nije normalno. Pa ja bih samo da se nadovežem, odmah izvini, sad prekušam te za poslednje pitanje, ali Vladan je ovde završio, ja mislim, samo bih dodao, ja sam davno sebi postavljao pitanje. Kako je moguće da pofunkcioniše jedna stranka u kojoj za istim stolom ovako, znači na sastanku nekog opštinskog odbora u Ćićevcu, sede bivši DSS-ovac, bivši radikal, bivši demokrat, član DS-a, bivši LDP-ovac, ali recimo ako je u Vojvodini, ili bivši ligaš, i svi oni sad misle isto. To je, ja bih rekao da je to ostvarenje one genijalne ideje pokojnog akademika Mihajla Markovića o jednopartijskom pluralizmu koji on predlagao tamo negde 89. Mi smo faktički oni to oživljavaju faktički. Vama ne treba ni jedna druga stranka i to je čak jedan voditelj na jednoj interesantnoj sportskoj emisiji koji ima politički uvod jasno rekao. Vama više ne treba DSS, to vam rešava. A kako ti sad budeš DSS ili za Dveri, sad ti kao hoćeš da sarađuješ bliže sa Rusijom ili ne znam, hoćeš neutralnost. Pa ako si sa Rusijom, onda si za Vučića. Evo vidiš kako Vučić dobio akumulator od Putina. A ako si za neutralnost, pa ko je neutralan ako nije Vučić? Jel vidiš da nije uveo sankcije Rusiji, a ide u Evropsku uniju. Pa to je neutralnost. Da. Hoćeš za LDP, pa evo vodite za Evropsku uniju. Hoćeš za DS, oni znači to je, organizuju GP Bradu. Dakle, potpuno besmišljene sve srake u Srbiji, zato što je to, ali to jednostavno, i samim tim, čak ako ćete i teorijski, samo po sebi, to je više pokret nego politička organizacija, to nema ni svoju strukturu, ni. Ali u suštini, to jeste prilike oživljavanje te ideje o jednopartijskom pluralizmu, da vam je sve tu na jednom mjestu i vi prosto ne trebate ni za što drugo. E sad, šta je ono što nas razlikuje? Pa upravo ono što tamo ne postoji, a to je ideja. To je ideja. Možda je pogrešna, ali ideja. I jednostavno vi tamo vidite da ideja samo, ne znam, vlast. Mi smo bili, nekad razmišljam, mislim, to je više pitanje za jednu ozbiljnu analizu, ali stvarno razmišljam da li je ta, ajde možda gruba reč, izvinjavam se ako neko to shvati pregrubo, ali ta frustracija koju neki ljudi imaju zbog toga što su godinama bili deo najjače stranke u Srbiji, a nisu mogli da budu vlast. Osnovna pokretačka snaga da se sad dođe na vlast sa bilo kim u bilo kojoj varijanti, bez obzira na program, bez obzira na ideju, bez obzira na bilo šta. I da se ostane što do smrti, da li je možda to, i posle toga. To jednostavno izazvalo to? Da li je napravljena greška samim tim što jednostavno nekako taj sistem nije postavljen tako, ok, imaš najviše mandata, formiraj vladu, pa sad mi bi se ranije uverili da li to valja ili ne valja. A došlo je dotle da je bukvalno ta kompanija oko Borisa Tadića toliko uništila sve oko sebe, da je onda i ovo izgledalo spasonosno za veliki broj građana Srbije i mi to moramo da priznamo. E sada, ta ideja mora da počeva na nekim osnovnim načelima i to su sad načela o kojima Vladan govorio, tako da se ne vraćamo na to. Daj prosti jedno, pošto naravno, između imaš malo vremena, ne znam koliko sati, da te ne dovedemo u situaciju da zakasniš, ali šta sam hteo kažem, ono što je po mom mišljenju zaista važno, moje mišljenje ne mora biti presudno, ali intuitivno osjećam da je đavo odneo šalu, da ako se ovoga puta opozicija, neću kažem ujedini, neću kažem ni pravi blok, ali ako ovog puta ne bude uspela postaviti stvari na zdravu osnovu, da svako se odrekne jednog dela nekih svojih, da li sujeta, da li ideoloških momenata, da će to veoma skupo da košta Srbiju. Da se neće pružiti još jedna prilika za 5 ili 10 godina, jednostavno ono što se zezo malo časa, stvarno može desi da od svih vas ili nas naprave nasip sutra, ono, nas naređaju i da naprave nasip negde na nekoj reci. To uopšte nije nemoguće i moguće da sistem toklo zaglibi u blato, da ljudi jednostavno više neće ne gledati ko je u kojoj stranci, jesi ti bio u Dverima, jesi ti bio u vlasti ili nisi bio u vlasti, ja sam tebe vidio na televiziji, ti si političar, nagrabusio si. Pa da ide da objasniš šta si ti radio, ode glava. Ozbiljno. Znam, tako da, jer pogledajte vi sad, znači ako pogledate sad ovu celu spiralu,
koja je počela 90-ih i koja je počela sa Miloševićem. Mi smo imali jednu situaciju koja je on održavao neki socijalni mir, ne znam, ljudi su išli na posao, dobili neku crkavicu, a suštinski nisu ni radili, nisu šta proizvodili i tako dalje. I ta supstanca sama po sebi je počela da jede samu sebe. On je to stvarao, tu neku iluziju, ljudi su to verovali, činilo mi se da je tako i to je to. E onda dolaze te promene 2000. godine, kada se tom jednom velikom broju ljudi saopštava prosto da te fabrike koje oni imaju, sad sistem je bio takav kakav je bio, nešto tako trebalo raditi, nešto nije trebalo raditi, to je sad gotovo prošlo vreme, ne vrede da se vraćamo. Ja lično nikada nisam mogao da shvatim i ajde, kad je Borko počeo da priznam i ja, i mi smo prosto imali udela u tim privatizacijama i to jeste nešto što mislim da je rađeno na jedan loš način. Ali u principu Demokratska stranka Srbije nije dozvolila ono što su tada tražile neke stranke, vladajuće stranke od nas, doduše neke od njih su sada opet u vladajućoj stranci, a to su, dakle, govorimo o G17+, i tadašnjim ljudima iz G17+, govorimo o Zorana Mihajlović, da se proda i EPS, da se proda sve kompletno, Telekom, sve srpski resursi da se prode. Dakle, mi smo taj deo uspeli da sačuvamo, ali onda su se ljudi suočili sa nečim da on jednostavno vidi da on više nema radno mesto, da nema ništa, i vidi da sad sistem sam po sebi ne valja. I onda dolazi sad ova situacija gde se njemu sad nudi opet neka nada da će stvari da se promene i sada on kao gubitnik cele te priče od 90. do dana današnjeg ima nadu da će opet nešto mu se desiti. A situacija je takva da je sve uništeno, stvarno, posle ove vladavine Borisa Tadića od 2008. do 2012. Jer vi kad pogledate parametre koje su ostali iza Vojislava Koštunice, ekonomske, i onoga što je zatečeno 2012. Ono je, to je stvarno ko nebo i zemlje. Da ne, ok, ekonomska kriza, ali mislim, čovjek je rekao da je to naša razvojna šansa, ne razumijem šta je tu problem. E sada, dolazite u situaciju da se ljudi sada suočavaju sa tom bolnom istinom, očekujući sada nešto, i oni su zbog tog očekivanja i glasali za ovo zašto su glasali, i sada vi treba da im kažete da nema. I oni će u jednom trenutku shvatiti da nema. To što je Mišković bio ne znam koliko dana, to meni gladnom ne znači da ću ja da budem sit od toga. To igranje na najniže ljudske porive, na to ako ja nemam, nek nema ni on, to je posebna ono, i sociološka i psihološka tema. Ali mi jednostavno dolazimo u situaciju da ako se stvari ne postave tako da se ponudi nešto ljudima što će oni videti da, i ukoliko ih ne uverimo da mi to zaista hoćemo. A mislim da bi ova ideja koju si ti spomenuo, gde će biti ljudi koji su nespojivih političkih opredeljenja. Znači, tipa Dveri LDP ili Dveri DSS LDP. Znači, to će biti jasna poruka da su stvari stvarno otišle predaleko. I da ako nešto ne budemo uradili, pitanje šta će od države da ostane. I da to prezentujemo takav način da ljudi shvate ozbiljnost situacije, a onda da prosto potpuno je nevažno ko će imati, ne znam, 20%, ko će imati 13%, ko će biti, ne znam, imati toliko poslanika kao ovoliko. Te stvari, te temeljne stvari, i to je da je dogovor ključni koji mora se napraviti, treba da se donesu sa 250 poslanika u Skupštini. E, to je onda društveni konsenzus. I to je onda novi društveni dogovor o kom ste i vi pričali. Dakle, to je onda ozbiljan društveni dogovor gde mi kažemo mi hoćemo ovakvu Srbiju. E sad, neko će hteti malo ulevo, neko će hteti malo udesno, neko će hteti mnogo liberalnije, neko će hteti malo konzervativnije, ali to je ono, mi ne možemo nikada da se dogovorimo. Ja lično nikada ne mogu da dopustim ili u bilo kakvoj situaciji da neko ugrožava bilo kakva ljudska prava nekoga zato što je homoseksualac. Ali ne mogu nikada da prihvatim da je normalno da oni paradiraju po Beogradu ovde. Za mene su to dve draže stvari. Znači, kao što niko ne može da bude otpušten sa posla zbog toga što je homoseksualac, kao što neko ne može da bude diskriminisan u smislu da ima bolje kvalifikacije, recimo ispunjava sve uslove i ne dobije posao, dobije onaj sa lošim kvalifikacijama zato što je ovaj homoseksualac, to su ugrožavanje njegovih ljudskih prava i ja sam protiv toga, ali ne mogu da dozvolim da se danas, mi imamo, mislim sad pravim digresiju, ali aktualna tema, mi imamo nešto što je homoseksualizam kao ideologija, što se plasira. Mi imamo spotove u kojim, za homoseksualce u kojima se deca koriste. Ljudi, to je bolesno. Mi oko toga nećemo moći da se dogovorimo. I to je sad pitanje za Srbiju. Da li hoćete da glasate
za Dveri ili DSS koji kažu da to, ono, idite tamo u Berlin, onaj njihov Pride, pa se igrajte ako vam je do toga. Ili ćete da glasate za to, ali onda kad ste glasali, to vam je to. Tako da, to su te neke alternative. Ali oko toga da postoji sloboda medija, izborni ciklus, da se kako će da se reguli, izborni zakon možda da se menja, ili ne znam ja. To će biti naša sljedeća tema na ovom radiju. To su sve upravo veoma važne teme oko kojih mi moramo postignuti opšti konsenzus. I onda kada vi udarite dobar temelj, oko kojih se svi složimo i svi smo saglasni, onda jednostavno nikom neće ni pasti na pamet da ispada iz toga. Jer to je onda ajde, u nekom širem smislu tumačeno nešto što je kriminal. Jer vi odustajete od nečega što je opšti konsenzus jedne zajednice. I kao što je odustajanje od opšte konsenzusa zajednice da je nedozvoljeno ubiti ili ukrasti, tako je onda i odustajanje od te zajednice to da vi kažete ok, sad sam ja došao na vlast, sad više to što su mediji slobodni ne važi. Nama će ljudi teško poverovati u to. Da se odmah razumemo. Teško će ljudi poverovati u to. Jer su izvarani sto puta, obećavali, očekivanja su mnoga protraćena, mnogi lideri su imali nepodeljenu podršku koju su polupali u propale projekte i tako dalje. Ali mi alternativu nemamo nego da odemo ljudima na noge i da im kažemo evo tako je, ako ne to, bit će ovo. I to je to. I krajnje treba iskreno reći pa da vidimo šta će da bude. Na kraju krajeva treba ljudima objasniti još jednu stvar i time da završim ovaj moj monolog. Da jednostavno izbori funkcionišu po principu tražili ste, gledajte. Ja mislim da naši ljudi to ne razumeju. U velikoj meri, stvarno. Ja mislim da jednostavno ljudi... To je lodnik u kafani, ljudi, to je na ponudi, da, nema... Jednostavno ljudi nekako glasaju za nešto i onda posle se čude šta se događa, šta događa. I daću vam konkretan primer. U DSS je u Sivcu podelio, ja ne znam koliko letaka na kojima je bilo ne prodaja zemlje strancima i ne GMO. Sad sam pričao sa pravim digresijom opet sa pokrajinskim sekretarom za poljoprivredu koji kaže, eto, jel bi vi podržali da mi ne prodamo Arapima? Rekao, vidi, mi smo izvorna priča. Mi ne damo ni Arapima, ni Holanđanima, ni Nemcima, a vi samo Arapima ne date, to nije u redu. Diskriminišete ovaj drugi. Dakle, o čemu se zapravo radi? Mi smo taj letak podelili. Svaka kuća je to dobila. Svaki taj poljoprivrednik koji danas protestuje zbog toga što mu dolaze tamo neka Al-Dahra ili ne znam nija ko, je to video. A znate koji je procenat bio glasova za SNS? 50%. Pa i više od toga. Ali je poenta u tome da on čovjek njima rekao da će ti Arapi da dođu. I to se znalo i pre izbora. I on njih nije slagao. Oni su za to glasali. Pa šta sad? Ali, sad se čude. I sad blokiraju pute. I ljudi jednostavno treba da shvate da ono kako glasaš, tako ti posle bude. I to je poenta. Ne znam zašto se čude. Evo sad će da se čude, neko će da se čudi za gej paradu. Pa je on rekao, Vučić, predsjednik vlade, tada je bio zamjenik predsjednik opozicione stranke. Jel on lepo čovjek rekao da mi vladamo ukoliko bi se to zakazalo da vidim ko bi smeo da ih bije. Tako rekao. Na konferenciju za štampu. Javno. To su prečuli, nisu čuli. Pa šta se sad kao mi iščuđavamo kao šta nam se dešava? Tako da, to su teme u kojima mi moramo, ali mi moramo dogovor sa narodom da pravimo i u narod da uđemo. Ako nam mediji su zatvoreni, pa onda na hoklicu, pred kafanu gde ljudi piju pivo, pa tri piva platiš, pa pričaš tri čoveka. I za svakog čoveka se boriti. I tu nema šta. A da li ćemo mi ići, kao opozicija sada govorim, u jednoj koloni, dve kolone, rascepkani kao što smo bili na ovim izborima, to je tema o kojoj treba da pričamo i to je tema koja će se otvoriti u nekom narednom periodu. Jelenko, hvala ti puno, Vlado. Hvala vam na pozornosti. Evo, dobio sam jednu poruku i to je jedina poruka koju ću pročitam, pa da mi i ti prokomentarišeš. Ovo kaže, odlična emisija, dobri gosti, voditelj još bolje, zato sam ovu poruku odabrao. Pokušajte da se složite bar oko uravnoteženog predstavljanja na medijima sa nacionalnom frekvencijom. Da li izlazak na izbore ima smisla ovakvim uslovima? Opet se vraćamo na istu priču. Ja pretpostavljam, ti ja ponekad i pričam, pa ja mislim da je ovo odnošalo. Ako se nešto ne reši brzo, sledeći izbori će biti motkama, više neće biti olovkama. Koliko tvoje neko pošteno, ono, jedna predstava o tome, koliko opozicija zaista želi da se izbori za medije, a koliko bi se ona u tom nekom rasula brzo. Neko potkupljen, neko dobio, pa pobegao od drugih, on dao pola sata, on zaboravio na sve ostale. Šta misliš, koliko to uopšte izvodljivo? Pa dobro, u politici se rade razni kompromisi. Vučić je ozbiljan tehnolog lobiranja, tehnolog izbornog procesa i tehnolog medija. Tako da u tom smislu on zna kad
bude bilo potrebno, kako će probati da, ako se desi mogućnost da se formira jedan opozicioni blok, kako da kupi nekoga iz raznih opozicijnih opcija, kako bi ga pridobio za situaciju u kojoj on može da radi kako hoće i dalje i da u stvari razbije tu zajednički nastup. Tako da ja očekujem da će, on ima tu širok repertoar pritisaka. Međutim, ovo što si rekao je tačno, da osjećaj događaja koji će se izbore pretvoriti u glasanje motkama, a ne olovkama, može sve nas da uozbilji i da shvatimo da jednostavno nema više manevarskog prostora za pojedinačne kompromise i dogovore sa režimom. Tako da u tom smislu, ja se čak nadam da će i Vučić u jednom trenutku, kada dobije informacije od službi da narod kreće ka glasanju motkama, da potraži mogućnost, ako je dovoljno racionalan i logičan, da izađe iz cele te priče kao neko ko će sačuvati bar neki nivo svog opstanka posle svega toga. Tako da u tom smislu sve to može se desiti, događaji su bitni koji dolaze, ne samo ovde kod nas, nego i u svetu, i svetska ekonomska kriza, i igranje na ivici svetskog sukoba od Ukrajine preko Sirije do Iraka i ostalo sve ovo što se dešava, može da dovede do toga da mi u jednom trenutku budemo ostavljeni od onih koji su ovde mešetarili sa zapada sve vreme, da se bave svojim problemima, da se njima počnu raspadati države, pa da više nemaju vremena ovde nama da prave probleme i da onda možda lakše budemo mogli da se dogovorimo. U tom smislu, konkretno i jednostavno, odmah se treba dogovoriti oko toga da se zajednički nastupi, da nema sledećih izbora pod ovakvim izbornim uslovima, da se svi koji pripadaju opoziciji dogovore da neće izlaziti na izbore dok su ovakve medijske kontrole, dok je ovakva izborna ujdurma i izborni proces u kome se kupuju glasovi i sve ostalo. Znači, to bi bio prvi uslov koji bi trebalo da prihvatimo. Ako budemo dovoljno čvrsti u tom stavu, Vučić će morati da razmišlja o kompromisima. Kompromis je vrlo jednostavan, otvori medije za opoziciju, ali ne načelno i ne birano kako ti hoćeš, nego daj lepo jedan kanal, jednu nacionalnu frekvenciju u kojoj ćemo se mi lako dogovoriti. Zna se koliko je ko imao na prethodnim izborima, treba ostaviti prostor za potpuno nove političke opcije i dati ljudima priliku da nas čuju šta mi zastupamo, pa ako i posle toga Vučić bude imao 50%, onda čovjek treba da vlada i da snosi odgovornost za takav koncept vlasti, a narod će takođe snositi odgovornost takvog koncepta vlasti i onda i to glasanje motkama koje posle dolazi je sasvim zasluženo. Vlado, hvala ti lepo. Hvala i vama što ste nas slušali. Pošaljite nam poruke malo Skype-om ili već kako hoćete. Samo da znamo... izvini, što te prekidam, treba reći zbog slušalaca da je Dragan Todorović čovjek zvao i izvinuo se zato što je imao privatne obaveze, isto kao i Borko koji je otišao jer ima privatne neke... U svakom slučaju, ja mislim da je emisija, žao mi je što nije došao Dragan Todorović, jer njegove političke stavove mnogo cenim, kakav je kao ličnost, ne ulazim u to, ne poznajem ga dovoljno. U svakom slučaju, hvala što ste nas slušali, sutra smo naravno ponovo samo o 10 časova, a o 19 časova večera ćete slušati koleginicu Dijanu Milošević u jednom vrlo lepom jesenjem izdanju danas. Pošaljite nam poruke da znamo kako je ovo prošlo i da li ste zadovoljni ovom emisijom i... Sa jednom ovako nelagodom moram da zamolim da nam pomognete koliko god možete, jer nismo u dobroj situaciji ovog meseca. Pa ako mislite da valjamo i ako mislite da nešto korisno i dobro radimo za ovu zemlju, nemojte da usta odvajati, ali ono što mi je višak, pošaljite nama. Hvala vam i želim vam prijatno popodne. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Po tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. Ajde, uzjašu na vlast, ispada iz igre dostojanstvo i čast. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, brže, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa što smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravari bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si idolno? To je to, poštovani slušalci.